U stvari, šta je najgore od svega? Muzika je prestala ljudima da bude tako važna. Ne kažem svima, nego najvećem delu. Da bude toliko važna i onda i možeš podvaliti. Ono što ja radim je najviše neku upotrebnu vrednost dobio na radiju. U stvari, je to radiofonično, prosto produkcija koju smo radili uvijek je zgodna za radio i gomila ljudi, nema pojma da su to moje pesme. Živa svirka menja sve. Ja da sam svaki put kad mi je neko prišao posle svirke rekao, ja sam mislio ste vi neki smor, ovo je baš super. da sam dobio 10 evrića, ono bio bi sad ono. Sad bi bio na kavanjima. 82. Smo išli na Stonse odavde iz Beograda u Beč, organizovano autobusima, jedan autobus je ceo bio muzičari i novinari i glavna priča u autobusu je bila kao da vidimo Stonse sad i kao ovo je poslednja prilika, mislim, naš Kit će da umre i ne, ono, znaš koliko ljudi s tog autobusa umrlo pre Kita. Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre nego što počnemo sa epizodom ove nedelje, kao i svaki put da se zahvalim svima vama koji ste zapratili našu YouTube stranicu. Kliknite to dugmenca za subscribe, zapratite našu stranicu, jer statistika i dalje kaže da 68% vas koji redovno gledate naš kanal niste i dalje zapratili našu stranicu. Mi znamo da je naša publika u odnosu na prosek YouTube publike nešto starije i da verovatno nemaju tu vrstu navika. Vama to možda ne znači ništa, ali našem kanalu znači puno da bi mogao da raste. Hvala vam puno na tome. Lajkujte, ostavite komentar ili podelite dalje ovaj sadržaj ukoliko vam se dopada, da bi također stigao do što većeg broja ljudi. Hvala vam puno na tome. Također, hvala puno svima vama koji nas podržavate mesečnim donacijama na sajtu koji zove Patreon. Ukoliko želite da obezbedite dugovečnost ovog podcasta, nezavisnost ovog podcasta kao i do sada, možete to uraditi preko linka koji se nalazi u opisu ove ili bilo koje druge epizode, bez obzira na platformu gde nas slušate, to jest gledate. I također, ukoliko vam je lakše, jednostavnije ili šta god, možete nas podržati i jednokratnim donacijama preko PayPala ili možda čak i kriptovaluta. Linkovi za sve se nalaze u opisu ove epizode. Kliknite pa pogledajte i hvala vam puno na tome. Također, sve ovo ne bi postalo bez naših partnera. Kao i svaki put, s obzirom na to da su oni praktično sa nama od samog početka, želimo se zahvalimo našem partneru iz Volta. Volt je, kao što znate, sajt za kućnu dostavu koji vam nude asortiman brojnih drugih stvari osim restoranskih ponuda. Tako da lupite pauzu, kliknite na opis naše epizode i na link za Volt, napravite profil tamo, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta i ostvarite 4 puta, dakle 4 puta po 250 dinara popusta na prve 4 poručbine. Dakle, prve 4 poručbine po 250 dinara popusta, napravite profil na Voltu i iskoristite ime našeg podcasta Agilast kao promo kod. Tako da možete nastaviti i da uživate u ovoj zaista divnoj i specijalnoj epizodi koju imamo za vas ove nedelje. Takođe, želimo se zahvaliti našem partneru iz Mazde. Kao što znate, Mazda ima 5 postulata koji sačinjavaju kor njihovog brenda, poput recimo Takumija, Jimba i Tai i drugih koje volimo da koristimo, ali u ovom konkretnom slučaju, razmišljajući koji bi to element Mazde mogao da se poveže sa našim sledećim gostom, izabrao sam da to ipak nešto gde on stavlja čoveka u središte svega. Sve što Mazda stvara je dizajnirano oko čoveka, tako da je svaki automobil napravljen za stvarne ljude u stvarnom svetu. Mazda svoje automobile stvara sa čovekom u središtu, umesto da prisiljava ljude da se prilagode vozilu. Kliknite na Mazdin link u opisu ove epizode, saznite nešto više o ovoj automobilskoj kući i o tome šta oni imaju zaista zanimljivu ponudu za vas. A ovoga puta bih ja za naše gosta rekao da umesto što stavlja ljude u središte, stavlja muziku u središte svega. Muzika je nešto što je opisalo celokupan njegov profesionalni vijek od početka do kraja. Ljudi ga uglavnom znaju, barem najšira moguća publika, kao autora, kao nekoga koji je kreirao i stvarao autorsku muziku, učestvovao u brojnim poznatim bendovima, poput recimo benda Boulevard, poput recimo benda Bajaga i Instruktori takođe, nekog, ali ga ljudi iz muzičke industrije i oni koji su strastveni ljubitelji muzičke kulture znaju i kao nekoga koji je autor, dakle neko koji je pisao jako puno tekstova kada je muzika u pitanju, neko koji je pisao za različite časopise, neko ko je vodio radijske emisije, neko ko je prevodio i prevodi dalje brojne knjige, kako biografije i autobiografije brojnih muzičara koje ne bismo mogli da čitamo na našem jeziku da nije bilo njega, a njegovo ime je Dejan Cukić. Ja sam se s Dejan Cukićem upoznao pre sad više od 20 godina. Radili smo zajedno na jednoj maloj muzičkoj televiziji koja se zvala Metropolis tu u centru grada i od tada traje naše prijateljstvo. Od uvek sam bio fasciniran koliko on poznaje muziku, koliko poznaje rock'n'roll, koliko je strastven zaljubljenik u muziku i koliko celog života se predano
i beskompromisno daje upravo u najširem mogućem značenju stvaralaštva u muzičkoj industriji. Dakle, naš gost za ovu nedelju je Dejan Cukić. Uživajte. Inače, Mare, gitarista isto. Upoznali smo se mi na Tri boje zvuka. Tako? Ja sam iz Stray Dog. Ma dobro, koliko je bendo. Oštećen vizualno. Teo si da, da pozimiš Dukatu svog Martina, ako se ne varam. Jest. To bi bila greška. Jel odneo on onu svoju gitaru? Što je sad, evo, upravo pre možda mesec dana svog Martina, Bukom skoro prepolovio. Znači ne čuva gitare, a? Ne baš, nije čuva. Znači, našli smo gitaru u dvorištu, ono, na betonu, ujutru posle žurke, znaš. Među prostim pivima, kao, znaš. Može gitara. gitara, ali Martin, ne nemoj. Da. A zašto Martin? Šta je kod Martina tako posebno? Pa to je posebno, pogotovo ovo je moje iz... moja Martin gitara je iz 71. godište, to su one stare ove gitare pravljene na jedan poseban način, druga, ovo je sad plastika sve. Dobro. Čekaj, gledali smo skoro, Mare i ja, Willie Nelson, čoveče, koristi istu gitaru. Onu bušnu. Koliko dugo je koristi on već? 50 godina, više. Ja sam malo drugačiji sa tim Martinom, on je samo kod kuće i u studiju, a imam uvijek za svirke, imam neku drugu gitaru. Ali, boga mi, zadnjih 20-ak godina sam se sam na toj nekoj taka mini ili taka mine ili kako god da se zove, koja mi je za svirke i u nju sam zaljubio. Čekaj, ali imaš taj ono odnos prema tim instrumentima poput memorabilija na taj način? Pa, ili ne znam, mojim. Na svojim. Taj Martin mi je, ono, znaš, jako, jako bitna gitara. A zašto? Pa ne znam, ona mi je pala u ruke 83. kroz neku čudnu razmenu. Da. Znaš kad im dobiš... Kako čudnu razmenu? Pa trostruku čudna razmena. Ja sam imao neku Stratocaster gitaru, mislim, ono, električnu, iako sam potpuno netalentovan za sviranje električne gitare. Ja sam ja nju dao Neletu, a Nele je nešto, ne znam šta, imao neki deal sa svojim drugom iz vojske, u stvari ne nekim, nego Arijan, njegov drug iz vojske koji je bio pevač, imao je svoj bend, ovde doveo neke sjajne američke muzičare i to nije bilo nešto popularno, a sad ga puštaju, vidim da ta disco scena 80-ih ex-Jugoslavije postala jako popularna. Jesi provalio, čoveče, kako se vraćaju ono... Nevjerovatno. Znaš, neke stvari koje onda nisu uopšte bile, znaš, tipa tad je, to je bilo vreme Novog talasa i kakav disco, ono, znaš, kao šta sad, eventualno Boban Petrović, ono, imao, znaš, ali sad ne samo da se Boban vratio, nego, ono, znaš, isplivalo je toliko undergrounda nekog za koji nikad nisam u životu čuo i sada se vrti, neverovatno je koliko sveže zvuči taj zvuk. Da. Fresh. Nije bila dobra svirka, znaš, ono, to su ljudi neki koji su, ono, bili dobri muzičari i to svirali, ali to je tad, prosto nije bilo vreme za to. Što opet pokazuje kako je sve ciklično. Ali dobro, pričat ćemo o tome. Ovde ipak imam posla sa dragim kolegom. Da. Čekaj, ovo i dalje bacamo na... Sve, ne, pričamo, snimamo. A pričamo, snimamo, super. Ok, jer ako bacamo priču, ono, uludo. Ne, počeli smo da snimanjem, kako sam lupio klapu, tako smo počeli. Da mi pričamo, pa pričamo. Znaš, tako da, ali, dakle, ta gitara, nisi završio kako ta gitara stigla do tebe? A da, kaži ti, Arijan ima ti, on je donio iz Njujorka, on sad živi u Njujorku, kaži ti, Arijan koji ima taj bend i taj svoj neki solo album koji, kažem ti, vrti se sad, ono, po radio stanicama i ono, imaš fanove kao
koji te, znaš, ja to pustio u emisiju, oni kao, ja, bravo, znaš, i znaš, kreće neka diskusija na Facebooku, znaš, ja kažem, Ariel, znaš, moj drug, znam čoveka, da, znaš, sad svi neki, čak i Gile, znaš, iz orgazma, kao, a ti znaš njega, znaš, ovaj, a, živi čovek je u Njujorku i dalje, i tad je bio, ovaj, donio tu gitaru, on je inače jedno vreme drugovo sa Nile Rodgersom, wow, znaš, i onda sam ja, ono, sebe ubedio da je taj Martin u stvari došao od Nile Rodgersa, znaš, što vrlo, to nije tačno, pošto Nile ne verujem da svira Martina nekad, on ipak ti funk majster i ovi, to je ipak više onako country gitar. Da. Ali svejedno, tu je kod mene bilo od 83. tad sam definitivno odbacio svaku ideju da sviram električnu gitaru i ovo je bilo uvek uz mene i uvek i u studiju bila vrlo, vrlo korisna, onda vrlo brzo posle toga je krenuo ovaj rad sa Bajagom, instruktorima. Da, 84. pozitivna geografija. Tako da je to ono, znaš, gitara na koje, ne znam, mi smo bili nam ljeto zajedno, letovali dve godine za redom, neke od važnih njegovih pesama su ono kao, e, što, daj mi ovu gitaru. Znaš, onda ko ujutru dođe i kao, vidi, ljubim te i pokrivam. Želi reći neka od tih pesama iz toga. Da. Tako da, znači, da neki od poznatih hitova su izašli zapravo iz te gitare. Jeste, a da ne pričam koliko je hitova snimljeno ovaj, sa njom, jer ja nisam ono, nikad bio stipsa, ono, ne samo bendovi u kojima sam bio, nego i ono kad mi neko ovaj, mogu pozvati gitaru, evo ti. Ali onda kad se nabila kilometraža i stekla iskustva sabrano u toj gitari, sada... Sada u trezor ide. Ja, bar stoji kod mene kući uvek i kažem, koristim je u studiju, sviram je kući, a ovaj, uvek za svirke imam nešto drugo i nešto što se uključuje, jer to je gitara koju ne bi nikad ono, narušio sa elektrifikacijom. Ali zanimljivo je kako se čovjek vezuje za stvari kroz vreme na takav način. Ja imam tu sklonost isto, mislim, jasno je na osnovu svih ovih stvari unaokolo da imam sklonost ka sakupljanju i ka memorabilijama koje kakvim. Ovde. Pa ne bol, svašta nešto i ove figurici ovde, znaš, ono, svakakve stvari koje ovde stoje. Sve što vidiš unaokolo u suštini zapravo nešto što mi ono žena nije dozvolila da stoji u kući. Sad ni moju knjigu s posvetom. A ne, to su, ovo su... Da. Imamo par reči da progovorim. Knjige su zapravo efekat toga što kada smo počeli da snimamo, snimali smo u našoj dnevni sobi. Aha. Jer nismo imali para da rentamo nikakav prostor, ništa. Ovaj, i onda kada dete ode u vrtić, kada odvezamo dete u vrtić, onda ovaj, razvlačimo ono, stvari po dnevnoj sobi, pravim takav kao neki kadar da bismo snimali epizod. Da, pa dobro. I onda umeđu vremenu kako je ova cela stvar porasla i ovaj... došli smo do situacije da možemo sebi da obezbedimo, da se izmestimo iz dnevnog prostora, jer živeti i raditi u istom prostoru je stvarno ovaj haos, a to su ljudi svi naučili kada je COVID došao. Ovaj, i hteli smo da se izmestimo, ali nekako se ispostavilo da su se ljudi vezali za ambijent u kojem smo bili. Da je, ima neku tu, znaš, atmosferu dnevne sobe, otkud znam. I onda smo došli ovde gde smo, ali sam uzeo tu dnevnu sobu i preneo je... Da, rekonstruji se si prvo. Preneo je ovde sa svim knjigama koje su tu bile, tako da ovaj, sad kod kuće sakupljamo novu turu knjiga. Znaš, super. Ovo se pretvara. A kad si prešao ovde? Pa ovde, kad smo prešli ovde, Mare? Dve godine. Nema tri godine. Ovde smo, januar je bio kad smo snimili, ja mislim, prvu epizodu, samo ne znam, nije bio januar ove godine, bio januar prošle godine. Aha. Tako da, eto, godinu i po dana smo prešli ovde, ali smo se selili jedan, dva, tri puta za dve godine. Tako da, ovaj, dosta je tu stvari prošlo. Da, znači. Lepo što ste ovde u Lajkovići. I onda ovde je kontingent knjiga koje su zapravo do tog trenutka, ovaj, čitane i sakupljane, ime tvoja knjiga je među njima, ali to prvo izdanje, zapravo ti si meni u knjigu poklonio 2000, kada je izašla ona? Mislim, 2007. Onda je prvo izdanje. Onda je prvo izdanje sa posvetom, tad sam imao nadimak Beli, ipak je piše za Belo. I to je sad ono što je negde, čini mi se, jedna od neobičnih stvari, jedan od neobičnih fenomena, tvoje i moje prijateljstvo. Znaš, kao ljudi kad nas vide zajedno, ljudi kad nas vide zajedno, bili bi zvonu kao, otkud da se ova dvojica druže, ali smo se ti i ja zapravo upoznali u fazi jednoj vrlo zanimljivoj, u mojoj i tvojoj životnoj fazi. Da, ti si bio klinac, izvini. Tako, da, ali ti si imao koliko, 21, 22?
Pa, pazi, koliko si ti tad imao? To je bolje pitanje. Ja sam ulazio u krizu u srednjih godine. Taj period, u stvari, mi smo počeli da se, upoznali se i počeli da se družimo u vreme kad sam ja postavljen za urednika, muzičkog urednika televizije Metropolis. I, a ja sam bio tamo da, i, za svašta. Da. Ali ovo, što je bila moja kriza srednjih godina. Znaš, ono, ljudi koji ono, rade, vjerojatno poslove od 9 do 5 i koji ono, imaju neki uređen život, kad uđu u krizu srednjih godina, onda imaju potrebu, znaš, da kupe auto ako imaju para ili bar nađu švalerku. Kabriolet. Znaš, neki sve, sportski sve, auto. Da. E sad neko ko ono, živi taj nekakav nesiguran život sve vreme, kad, onda odjednom ko, došli su 40. Ko dvoje dece, znaš, ono, potpuno kriza srednjih godina, kao, ja sad moram da imam stalan posao. Znaš, taj Metropolis je moj jedini stalan posao u životu. I, mislim, ono, posao kao, dakle, sam potpuno ono, ušao u taj ritual, kao krenem od kuće, peške, daš, dobro, hvala Bogu, ne bilo daleko, uzmem kafu, ono, znaš, iz Grineta, ono, znaš, ali ono, kao u američkim filmovima, detektivi, što. Da. Ti si romantizovao celu tu stvar, kao da. Da, ali naravno, onda, znaš, ono, samo u jednom trenutku posle par godina. Mislim, mada, zvanično 9 meseci sam samo bio zaposlen, pošto sam nešto honorarno tu radio, pa onda, kad sam dobio kao, ono, rešenje stalno, onda sam bio 9 meseci i onda sam bio fazonu. Sećaš te, nisam ja ipak, tako da sam odustao od te vrste života. Znaš zašto mi je zanimljivo, zašto te pitam? Zato što ti si zapravo tada imao godina koliko ja imam sada. Nemoj da pričam. Tako je, da. Da, ja sam imao 40 i nešto, da. 43, 4. Ja sam 42 sada. Wow. Tako da, vidiš kako se, znaš, da. Ono... Ja znam da smo se zezali, Milice, ja i sa tobom, kad smo išli bili na nekim koncertima, kao ti si 82. Tako je. Kao, znaš, pošto se mi znamo od 81. kao da smo odmah počeli se razmnožavamo, imali bi sina tvoju godinu. Jeste, baš tako. I onda kad pričamo, razumeš, i tvoje deto su sada... Ono, tvoje deca su sada kao ja kad sam bio, kad si me ti upoznao. Stariji su. Malo stariji su, malo ipak, da. Ali tu negde. Da, znači, Aleksa ima, sad će 28, a Ana će sad 25. Da, oni su stariji. Ja sam završili su fakultete oba. Da. Ne, ja sam bio probisvet i pre fakulteta. Da. Ali dobro si bio. Mene, vidi, taj, kažem ti, s jedne strane mi je bio taj, na Metropolisu to nešto što nisam ja, ali s druge strane mi je jako drago taj period, pre svega zbog vas, zbog nekih, tako da kažem, klinaca koje sam upoznao u to vreme i koji, eto, družili smo se, ostali, znaš, Kesić je bio tada, neke divne devojke koje su bile voditeljke, Milan, montažer je, posle smo radili spotove zajedno, znaš koliko puta, Jakunić je fenomenalan montažer, i tako, znaš, i neke... I on ima bend, Auffiedersen, i to odličan bend. Odličan bend. Tako, slušajte Auffiedersen, ne. Obavezno. Da. I, i bila je ta eklektika tu ekipe koja je bila, znači, ono, tu su, i onda je najfascinantnije bilo kada si ti došao, sećam se, bilo je kao, ko je muzički urednik? Dejan Cukić. I, znaš, ti sad staneš i ufazom si, da li me neko zajebava, znaš, ili je ovo stvarna informacija, i sad ti ne znaš ni šta da misliš o tome, dok ne dođe čovjek da ga upoznaš. I onda kada upoznaš čovjeka, onda shvatiš da postoji strahovita razlika između percepcije koju ti imaš kroz neki javni prostor o nekome koga nikad nisi upoznao. Mm-hmm, i onda kada tu osobu upoznaš i posljedno ime naprasno odjednom, do tog dana nikad nisi sreo i od tog dana sad vidiš svaki dan. Da, tako. Znaš, sad je vidiš svaki dan. Ja, piješ kapu. I postaje negde nužnost tvoje svakodnevice. Yes. I shvataš... Kao, idem na posao, opet ću da vidim onoga. Ali, u suštini, dobijaš tu priliku da upoznaš nekoga. I ja bih sada rekao privilegiju, znaš, da upoznaš, zato što tada sam zapravo shvatio da je tvoj doprinos u svemu ovome mnogo širi od onoga kako sam ga ja uopšte zamišljao, vizure koju sam ja imao u tome, i shvatio sam također ti si poslužio kao platno na kojem sam se ogledao ja, znaš, kojem sam ogledao svoju generaciju, jer mi smo nekako baš ti klinci koji su odrastali tih 90-ih, i onda taj muzički izraz koji je bio pre toga, nije korespondirao sa nama. Mm-hmm. Korespondirao je na nekom nivou nekog nasleđa, znaš, kao kulturnog nasleđa, identiteta, kao muzika koja se sluša, od ono žurki, svadbi, ispraća, čega god, neka muzika koja je prisutna, prosto je prisutna svuda, svi je znaju, na radio stanicama, uvek. Yes.
znaš, i negde u etru i onda se ona isprazni od tog svog originalnog značenja i postane neka stilska odrednica vremena od, kroz mm-hmm. odrastanje. I nije, nemaš neki odnos. I onda ako ti se vreme ne sviđa, onda da. Imaš problem. Pa ja mislim, jedan od najvećih problema moje karijere je timing. Da. Vrlo, neke stvari su mi se dešavale. Od početka, da, da. Naš, ono, grupa Bulevar snimila prvi singl krajem 79. godine. Mhm. Potpisali ugovor sa Jugotonom iz Zagreba, super, kao ono, sve će biti divno, i onda se razboli Tito. Da, da, i da. I kao, pola godine, kao sad, single koji je trebao da izađe, ne pojavljuje se, jer je glupo da izađe kad se ne pojavljuje na radiju. Mm. Eto, oni su tada imali fazom samo izveštaje... Da, i muzika samo, mi bi bilo divne muzike na radio, ali instrument, bilo dosta džeza. Ono, to je jedini period kada se ono Frank Zappa ono, mogao da čuje ono, neke njegove instrumentalne kompozicije. Ono, čuveni. Na nečije metro. Ono. Da. Uglavnom, samo su instrumentali išli, uglavnom klasična muzika, ali Tu su mi napravili problem veliki, što smo u jednom trenutku svu tu muziku definisali kao ozbiljnu muziku. Mm. I samo smo je time odrodili od narodca. Potpuno. Da, to je nešto, ja sam radio prošle godine monografiju našeg udruženja muzičara i to mi je bio jako, jako drag posao. Znaš, bilo je ono, kao neki skup nekoliko tih ljudi koji su angažovani tu u samom udruženju i ja sedim u kafani nekoj i kao ja, treba nam monografija, pa kao Peca ne može da stigne, ja Pera Janjatović imam frku sad sa svojom enciklopedijom, ko bi to mogao? Znaš, uraditi, Jakob, čekaj, bre, stani, gde ste krenuli, ali mogu ti reći, mi je to bio jedan od najdražih poslova koje sam radio u poslednje vreme, pre svega zbog nekih fantastičnih razgovora i iskustava koje sam upio u razgovorima sa, recimo, gospodinom Svetom Jakovljevićem, jednim od osnivačima, 10 osnivača tog našeg čuvenog udruženja, i dvojica su još srećom živi, Ubiša Simić, ali koji je malo teže priča, pa nisam teo ga zamaram, i gosa Sveta, koji je ono, kao bistar kao potok i ono, potpuno u fenomenalnom stanju, tako da je razgovori s njim su bili zaista dragoceni. Ali zašto sam to sve počeo? Zato što se udruženje zove udruženje muzičara džeza, zabavne i rock muzike. Znači onda oko toga, oko tih formulacija, ajde džez u redu, rock, znamo šta je, uglavnom, ali to zabavna muzika. Znači onda sam baš napisao kao čekaj, meni je Mozart jako zabavan. Kao, ne znam zašto bi to sad bilo ozbiljno, a šta je zabavno, a šta je narodno, kao zašto sad je neko narodan, a ja nisam narodan, a pripadam istom narodu i tu smo pisali pesmu, nije pre ta, ono, znaš, narodna pesma, nešto što se prenosi s koleno na koleno. Tako da, te terminologija je jako, jako škakljiva tema i uvek zgodna da se narodno. A mislim, ali znamo zašto, kada je to, na koji način krenulo? Mislim, pa znaš, to su neki čudni... Mislim, ja znam dve stvari, znam da je ono narodna muzika, muzika koja dolazi izvire iz tako naroda je, i ona uglavnom, u velikom broju slučajeva, ne uglavnom, ali u velikom broju slučajeva je nepoznati auto. Tako. To se vrlo često dešava sa... Po tačnoj definiciji bi morala da bude. Narodna muzika je muzika koju, čiji autor, nepoznati autor. Ali, sad tu imaš razne izraze. Na primjer, u engleskom. Mm-hmm. Ti kad kažeš folk music, to je negde prevodi se kao narodna muzika. Ali scena koju zovu folk scena u Americi je nešto potpuno drugo. Znači, to nije country. Da. To je ono što je bliže, recimo, onome što bismo nazvali, onome što mi zovemo narodnom muzikom. Pa country, muzikom. U Sjedinjenim Američkim Državama bi country se na neki način preveo, ali i to baš ali teško. Ali to je jako mrljavo, pravo ti kažem. Ja vrlo se čuvam tih definicija. Folk je bila ta scena iz koje je iznikao Bob Dylan, koja je, Woody Guthrie, Pete Seeger, čitava ta, mi smo to zvali protestni pevači. To je takozvana angažovana muzika. I po mojoj nekoj teoriji, uz sve poštovanje ovih pionira rock'n'rolla, Little Richarda, Chuck Berrya, Ike Turnera, da ne zaboravimo, koji je dobio, na zlom je glasu zbog Tinine autobiografije, zato što je maltretirao svoje žene, a naročito nju, ali Ike
Turner je jedan od pionira rock muzike i neko po mnogim teoretičarima koji je napravio prvi, zvanično prvu rock ploču, Rocket 88. Ok, ali dakle, u sve poštovanje tih ljudi koji su upalili iskru i Elvisa, naravno, za mene ovo što zovemo rockom, što zovemo rock kulturom, u stvari, nastaje u sudaru Boba Dylana i Beatlesa. Znači, jednog bazično u početku boys benda, kakav su ovi Beatlesi bili, ali koji su prosto neko kosmičko čudo. Jel, šta se to desilo? Mislim, to ni milion analitičara neće shvatiti šta se, koja vrsta hemije se tu dogodila, i onda taj njihov sudar sa Dylanom i sa tom angažovanom muzikom koju je predstavljala ta njegova načitana ekipa, jel? Da. I ima jedan divan film, onaj o Dylanu, u kome 7 glumaca, uključujući Richarda Gira i Kate Blanchett, glume Dylana u raznim fazama i transformacijama, i tu je jedna predivna scena gde ono kao se on igra, odnosno baš Kate Blanchett, ono, se vidi u daljini kako trče po nekom travnjaku u stilu onog filma sa Can't Buy Me Love, je spot ona iz Hard Times Night filma, gde se oni kao nešto ubrzano zezaju, i onda Dylan, odnosno Kate Blanchett, ide prema kameri, prema nekoj gomili pametnih novinara koji se spremaju da postave intelektualna pitanja, a ova četvorica koju stvari ne vidiš face, nego ono samo kao trče kroz neko dvorište i jure za njoj, čuje se vrisak devojčica koji ih jure i tako dalje. Ali, posle tog sudara se dogodilo da Dylan, s jedne strane Dylan prešao na elektriku i u stvari, koliko god da su ti njegovi folk zaluđenici ga pljuvali i nazivali judom, je ostvario jedan značajan kontakt sa svojom novom serijom pesama, s jednom mnogo širom publikom. S druge strane, Beatlesi su krenuli na jedno putovanje koje ja uvek pominjem kao suštinu i najznačajniju stvar njihove karijere, a to je od 63. kada pevaju She loves you, yeah. Da, da. Znaš, do 66. krajem 66. kad snimaju Strawberry Fields Forever, koja je ono, da. Naš Brahms, ozbiljna da. Muzika. Tako da je ta vrsta slobode je u stvari bitna. Znaš, nebitno je sad da li ti se sviđaju Beatlesi, ti se ne sviđaju. Ali dan danas mislim da bi muzičari trebalo da se ugledaju na tu vrstu slobode i da probaju ponovo da izbore, što je bilo nemoguće, iskreno govoreći, tokom svih ovih godina, kada je to postao neki džinovski posao, kada je muzička industrija jednostavno, sad Beatlesi su se pojavili, ne znam, 83. i da su pevali She Loves You, i da je to bio hit, ovi bi ih naterali da kaže, sad ćemo sviramo I'm a Nowhere Man, ne može, sad ćete pevati I said you. U kalup, industrija se vrlo bavila time da uspešne stvari budu ukalupljene, one su postale ekstremno dosadne, i mislim da je ta neka, taj neki put, to samo istraživanje koje su Beatlesi pokazali da je moguće, od boys benda doći do onoga što su oni napravili 3 godine, pa i kasnije naredne 3 su snimili isto mnogo zanimljivih stvari. To je nešto što čini mi se ovo novo vreme, koliko god da je donelo raspad industrije i činjenicu da se više niko tu neće specijalno obogatiti na način na koji je to bilo ranije moguće, ali daje, mislim, ljudima kreativnu slobodu da se publici obraćaju onako kako osjećaju, nekako im neko diktira. Pa vidiš, da, to je vrlo zanimljivo, zato što ima jedan, skoro sam vidio intervju sa Noelom Gallagherom, gde kaže, kaže u nekom intervju kada su pričali za Henry Fordom, onda on rekao, kaže, ja da sam ljude pitao šta žele, tražili bi brže i bolje konje. Tako da ljudima ne treba da kaže, ljudima ne treba, ljude ne treba da pita šta žele, nego napraviš pa im daš. Jeste, ba, to je recimo, dosta u tom njegovom intervjuu je parafraza nekih stvari koje najbolje, naravno, sažeo jedan od najpametnijih u istoriji roka, Frank Zappa, pokojni. O kojem si ti napisao knjigu, odnosno... Nisam preo, pa tu nju sam sam napisao. Si sam napisao, tačno, to, Franku Zappa, ti napisao knjigu, tako je. Zappa je to rekao da je
60-ih bilo fenomenalno, zato što je muzička industrija još uvijek bila u rukama tih nekih tipova, on neće da kaže mafioza, ali da. On kaže tip koji sedi, debeli neki... Debelik sa cigarama. Velike cigara, ono, nogi na stolu, i koji kaže, I don't know. Znaš, kao, nemam pojma šta je ovo, izdaj, nije važno. Ali to je bilo, objavi, pa ako se prodaje, prodaje se, ako se ne prodaje, idemo dalje. Vidi, 64. godine, 60, pod sam našao u jednoj knjizi koju sam sad čitao, o Ahmetu Ertegenu, jednom važnom čovjeku, vlasniku kompanije Atlantic, 60% prodatih primeraka nosača zvuka 1964. godine u Americi su bili vezani za Beatles. Wow. To je bila potpuno, znači, atomska bomba u okviru industrije, ali ne u smislu da je ona sad zakinula neke druge, nego je otvorila jedno tržište na način na koji nije postojao ranije. Znači, čak i Elvis. Znači, Elvis je, okej, prodavao je u odnosu na druge puno ploča, ali ovaj njegov idiot od menadžera, ne bi ga terao snima filmove, da, nego je bio, znači, ne, filmovi, to je posao, dobro, a muzika ali bez ovaj njegov menadžer njega iscedio, brate, do kraja upropastio je. Ako krenemo o tome, i to je jedna knjiga koju sam preveo, knjiga o Elvisu, i zaista, to je ona, ako vam je tužan bio film, kad pročitate knjigu, to je još tužnija priča. Znači, i činjenica, i svako malo moram ono da se podsjetim, evo te, da on nikad nije napustio Sjedinjene Američke Države. Da. On nikad nije svirao nigde van Amerike. Upravo zbog njega, zašto ovaj nije smeo da izađe, nije smeo da ga pusti samog, da. A nije smeo da izađe jer je on u stvari bio neki kriminalac holandski koji je ono pod lažnim imenom bio u Americi i plašio se ako izađe. I onda ga je okovao tamo za Las Vegas i to je bilo ono... Katastrofa. Da, ubistvo. Potpuno katastrofa. A meni je recimo iz ugla nekoga koja je rođeno početkom 80-ih, ono, stasavao sredinom 90-ih godina, ja sam slušao muziku, mislim, kako dolazimo do muzike, priča za sebe. Da. Ali u jednom trenutku kada dođeš do one muzike za koju negde počneš da kapiraš da kroz ovo mogu da se identifikujem. Ovo je nešto moje. Mislim da to mora da bude malo i trenutak kada te ta muzika pogodi. Jer da je taj trenutak bio negde ranije ili kasnije, bilo bi vjerojatno neka druga muzika. Ali, si volao hip-hop i heavy metal. Tako je, da. Tako da Ice-T bio u stvari idealan lik za tebe. U jednom periodu, da. Znači, bio je Body Count, naravno. Body Count, da. Bio je soundtrack za film Menace to Society, bio onaj Judgment Night, Judgment Night soundtrack je bio. Judgment Night soundtrack je bio. To su bilo gde oni imaš, ne znam, Slayer i Ice-T. Yes. Znaš, ono, Fate No More i Biohazard, Fate No More, ne znam, što bi, Fate No More i Buja Tribe, ne znam, Fate No More, Biohazard i Onyx. Oni prave rakiju, tako. Da, eto, Bill Gould pravi rakiju, yes. Basista, da. Bio nam i on ovde. Evo iza Flaša, rakije. Hey, pored ovog jatovog aviona, moraš se nagneš malo, većeš, jebi ga se zove rakija. Da, znam. Da, eto. A tu je Oscar Wilde. Dobro ti polici. Ja sam tada otkrio Britpop, znaš, meni je ta, i onda recimo Oasis su mi tu naravno jedan od ključnih, misli Stone Roses, Oasis, Happy Mondays, cijela ta Madchester era i tako dalje. Blur, ne. Pa ne, znaš kako, Blur, oni su imali beef sa Oasisom, da, i onda, da. Ali sam volao i Blur svakako, znaš. Ma Damon je sigurno najtalentovaniji autor te generacije i jutro sam pustio Gorilla sa sebi iz nekog razloga, kao neku pesmu koja kao, kao vidi ove. On je jako, volim vredne ljude. Znaš, to je, nekad imamo taj, ne znam, to dolazi sa godinama. Znaš, ja kad sam bio klinac, to vratim stvarno Beatles, znaš, no, Lennon je bog, a kao McCartney, pa da, je McCartney, znaš. Sada, kao što Ringo kaže, imamo da zahvalimo Paulu McCartneyu za opus koji je ostao, jer nas je on stalno terao da radi. Kao, workaholic. Pa si gledao Get Back dokumentarni serijal? Osam sati. Obožavam taj film, obožavam. To je nešto što je, taj film mi je kao dar sa neba bio, znaš, zato što mi slušamo te teze o Beatlesima, ono, decenijama,
koje su potpuno pogrešne, a koje su ono ustanovljene kao aksiom, kao aha, oni su do Sgt. Pepper-a bili band, a onda su kao svako je radio svoje pesme, a ovi drugi su bili maltene kao studijski muzičari na pesmama, ovo je, mislim, budalaština, ti vidiš Get Back, ono, godinu dana, pola godine pred raspad, ono, Harrison pita, Paul, šta da ovde, something in the way she moves attracts me like, what the fuck she's attracting me like, daš, vidiš da, ono, Ringo dobacuje delove teksta, ono, daš, da. Ne znam, ili vidi se kako rade na nekim pesmama koje će se pojaviti na solo albumima, pa onda Lennon svira Give Me Some Truth, a McCartney mu dodaje neke reči teksta. To je genijalno, Peter Jackson kaže, pitao McCartney, kaže, nisam znao si ti pomagao oko teksta za Give Me Some Truth. Ovo kaže, Give Me Some, ona Lennonova stvar sa njegovog solo albuma. Šta da? Bože, nemam ja veze s tom pesmom. A ovo kaže, čekaj. Znači, ona vidi ovo. I onda scena. Ovo kao, dobro, nisu oni baš bili sve. Ali ovo što ti kažem, vidi se, ljudi gledaju, imaju potrebu da stvari sagledavaju u muzici, u životu, bilo gde, crno-belo. Znači, aha, ovo je kao sad ovako, oni imaju sukob, znači sukob je svuda. To su bilo četiri odrasla, ako pričamo da je o njima, ali oni su dobar primer za sve. Četiri odrasla čoveka, oni su odrastali zajedno, ali su odrasli. Da. Imali žene, decu, već neki decu jednostavno život ih je vodio negde dalje. Ali to ne znači da su se mrzeli međusobno. Onog trenutka kad uključe gitare, tu je nastajalo zezanje, oni postaju klinci, oni isti da. Iz 50-ih godina koji su se zezali. Ako si gledao film, ja sam ti o čemu pričam. Da. I, mislim, tu je i Paul McCartney, vidimo trenutka kad upoznaje svoju buduću ženu. Da. Pa dve će se znali, ali dovodi on njenu čerku, dovodi u studiju. To je plakanje. Ovaj trenutak kad nastaje pesma Get Back. To je nevjerojatno. To je, mislim, najzlatniji trenutak u istoriji dokumentarnog muzičkog filma. Tako je. Kad ti vidiš kako trenutak on... Trenutak kako nastaje Get Back. Da, kako on nešto drlja gitaru. Kao, ja to dok sam gledao, gledam prvo potpuno frapiran... šta gledam da. Jer to je takvo, to je za svakog dokumentaristu, svakog ko se bavi dokumentarnom filmom, to je takva arhivska građa, je suvo zlato, to je sveti gral arhive, da ti to nađeš u arhivi nekog tako velikog poput Beatlesa, nešto takvo, i onda ja sad sedim i razmišljam, čekaj, znači postoje ljudi, mnogo ljudi koji su očigledno tu bili, koji znaju da se to snimalo, da taj trake postoje. Mhm. I pa to je to o čemu ti pričam. Znači, da tolike decenije nikome nije palo na pamet. Postoje dva razloga. Michael Lindsay Hogg, valjda se zove, je originalni reditelj filma Let It Be, koji smo svi zapamtili kao jednu mučnu priču o tome kako jedan bend koji svi volimo se raspada. On je hteo da ima tu onih negde logično rediteljski želeo da ima koherentnu priču. Da. I ispričao je tu priču. Ovo je bend koji se raspada. Na njega je više uticalo to iza scene, na njega je uticalo ono što se desilo posle, dok je on montirao film, došlo je do definitivnog, odnosno poslovnih neslaganja. Odnosno, ovi su uzeli to kriminalca Alana Kleina za menadžera, McCartney sreća, njihova nije hteo i spaso ih je u principu. Mnogo para im je uštedeo time što ih je tužio. Nebitno sad, ne pričam o tome, ali hoću ti kažem, i on je pao po taj... I onda je, kao imam priču o raspadu benda, ispričat ću tu priču. Ali, s druge strane, veći deo ovog materijala koji mi sada vidimo u tom osmočasovnom dokumentarcu je vjerojatno bio neupotrebljiv. Da. Jer njima bilo, kao sad ovi na slike, onda su drljali gitare da se ne čuje šta pričaju i tako dalje. Što Peter Jackson danas može da sredi. Malo je digitalna tehnologija tome doprinela, ali i vremenski otklon. Trebalo je da prođe vreme da neke stvari sazru i da dobiju na vrednosti. Tako je. Ali činjenica da sad ti ulaziš kao jedan Peter Jackson, uzimaš arhivu, sedaš, puštaš play, ja zamišljam taj trenutak kad ti sediš i kažeš, čekaj, jer ja ovo upravo gledam trenutak kad nastaje pesma Get Back.
Da, nestvarno. Mislim, to je, taj trenutak je nestvarno, ali da se vratim samo korak unazad, zašto sam pomenuo bio Oasis. Mm-hmm. I onda sad ja kao zaljubljenik, ono, Oasis veliki, jer taj Britpop je imao međutim, ono, međutim, posebno mančesterska scena, znači od kluba Hacijende, mm-hmm. pa rođenje, mm-hmm. naš to, Stone Roses, a oni su bili klinci koji su svirali tako neki pop sound, koji je imao prizvuke nečega što je Pink Floyd, ranije pisao, ili koji je miksovao Pink Floyd, mm-hmm. je miksovao i prvi album Stone Rosesa, da. Su imali su taj malo psychedelic neki moment, ali su imali taj prljavi, ulični, dripački fazon koji je negde korespondirao sa mentalitetom nas klinaca tada, ono, just. Sredinom, krajem 90-ih ovde u Beogradu. Znaš. I onda je to bio pop zvuk koji sam ja mogao da tako primim, znaš, to svojevremeno, a onda kada slušam, čitam tad vreme, čitam njihove intervjue, svi do jednog su se kunuli u Beatles-e. Naravno. Beatles-e su njima, tako je, ono, proto band, njim yes. Beatlesi su njihovi ono, to je oltar na kome se oni klanjaju. Yes. I onda kad svaki bilo gde da pogledaš bilo koji intervju sa Liamom Gallagherom, on će biti u fazonu White album, najbolji album ikada snimljen. I onda ja zapravo ono second hand, znači posredno da, otkrivam Beatlese. Tako je. To ono 40 godina kasnije, kao znaš, 30 godina kasnije, ja kao klinac sad slušam ih sa tim velikim vremenskim. Jedini razlog zašto im uopšte dajem šansu je zato što tamo neki koje ja gotivim pričaju kako su oni carevi. Ali iskreno, to vreme ne razumem tu muziku. Da, zvuči mi u odnosu na ono što šta je sad ovo, zvuči mi banal. Da, znaš. Jasne. I tek ono, vremenom, evo sad posle 40. Da. Počinjem da otkrivam te neke izvođače. Poslednjih nekoliko godina sam poludeo za Bob Dylan, koji je pre toga bio beskreno dosadan. To je dobar ovaj način uvek da se dođe do neke, mislim, ja Elvisa, meni Elvis bio kao to neki debeli što snima glupe filmove, znaš, da. Onda kao toliko puta ovi koje ti obožavaš, kažu, ali Elvis se onda pojavio i onda čuješ te prve njegove snimke i kažeš, da, ovde zaista ima nešto revolucionarno, nešto što je, pa ne znam, znaš, muzika je magična stvar, znaš, ono, sad to sa nekada sama ta komunikacija sa publikom je jako bitna. Ti nikad ne znaš šta će doći do ljudi, nešto se dogodi. Jednostavno se dogodi neka magija i jedno od tih mojih teorija, ako opet pričamo o Beatlesima, ovaj razgovor će trajati samo 2 sata, verovatno ćemo sat i pol vremena pričati o Beatlesima. Ja mislim da je na njihov uspeh i njihov razvoj, o kome sam malo prepričao, jako uticala publika. Publika je u tom trenutku bila spremna za to. Nešto se dogodilo u kosmosu, da ljudi su imali potrebu da sazrevaju zajedno sa nekim za koga se vežu, zahvaljujući muzici, i da mu poklanjaju svoje poverenje i svoju radoznalost. Mm. Znaš, oni su mogli da snime Šilaziju, pa da im sledeći single bude nešto što će biti komplikovanije. Jedan moj prijatelj, čije ime neću pominjati, jer je poznat, mi je rekao, kaže, ali i činjenica da su imali penicilin, izlače gonoreju, je također uticao na to. Pa imali, mnogo toga uticalo. Pilula se pojavila u to vreme. Da. Desila se cela seksualna revolucija. Kontracepcija. Ono, prošlo je dovoljno od rata, koji je, znaš, ja kad radim ove biografije i autobiografije tih ljudi, znaš, ti, pogotovo ovih britanskih muzičara, ti viš koliko je to bilo u stvari slično onome što je bilo ovde. Znaš, on je hrana na tačkice, na bonove, štednja. Tako da, hoću ti kažem, dogodio se trenutak u kome je ta komunikacija između izvođača i publike postala vrlo bitna, i ta neka radoznalost publike, spremnost da sledi izvođača je bila fantastična. Mislim da u čitavoj našoj civilizaciji, osim što je ne samo u muzici, nego generalno, se tu negde sa ubistvom Johna Lennona desio jedan prevrat, da smo od predvodnika te vođe dobili smo umesto predvodnika sledbenike. Naši ljudi kao što je Lennon, kao što je Dylan, da ne pričam, pošto se ne bavim politikom, ne želim da pominjem politička imena, ali znaš, nekakav De Gaulle, Churchill, otko znam, ti ljudi su bili vođe, ono, kao imamo ideju i sad tu ideju guramo, hajte za mnom, znaš, i ljudi su ih sledili sa nekim poverenjem. Tu se dešava jedan prevrat sa razvojem tehnologije
I nekako, ne znam šta se dogodilo civilizaciji, naše vođe su u stvari sledbenici. Oni gledaju ankete, oni osluškuju šta bi ljudi voleli da im se kaže. I više, sve manje pričaju ono što misle, a sve više pričaju ono što misle da bi ljudi želeli da čuju. I u muzici, zato je muzika postala tako dosadna, što ljudi gađaju taj neki ukus, aha, prodaću, ne znam, 100 miliona nečega ili imati ne znam koliko miliona klikova ako u ovoj pesmi budemo trte mrte, trte mrte. A nažalost, mislim to, da se to odnosi i na druge sfere života. Razumem argument i on stoji. Ali se ne slaže. Ne, saglasan sam sa njime, s time da postoji tu još jedna vrlo važna stvar. Dakle, to je apsolutna istina. Da, jeste, i to je nešto što je, to je jedan pojam koji sam ja naučio preno desetak i više godina, kažu kataloška prodaja muzike. Mm. Prijatelji neki su radili otišli su da rade u studijima u Sjedinjenim Američkim Državama i onda su im u jednom trenutku u nekom velikom studiju u Njujorku gde su bili, ušli su im neke vrlo poznate ličnosti. Sa celom ekipom. I onda su videli tamo od ljude koji su imali spremne pesme na recimo 80% gotova pesma. Znači, pesma je cela na 80% gotova sa melodijskim linijama, čak ima i vokale muške i ženske koji pevaju, ali bez teksta, la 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 la, na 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 na, otpevaju te delovi, onda oni slušaju i biraju pesme i onda po potrebi, ako izaberu neke tih pesama, ali onda šta oni urade, oni odu tu i ovi sad ubeđeni, wow, prodali smo im pesmu. Ne, oni su samo uzeli te pesme, pa su onda otišli u sledeći studio, pa u sledeći studio, pa u sledeći studio, pa su oni jedno 3 nedelje napravili turneju po Americi, obišli gomilu velikih studija, sakupili 100 pesama, koje su im zvučale zanimljive, pa su od tih 100 napravili selekciju, pa od tih ne znam koliko napravili selekciju, dok nisu došli do ono 9, 10, 12 pesama kogod za album da ide. I onda sada više nema ni album, nego svih tih pesama pravi prvo singlove, ali šta onda oni urade? Oni kad kupe to, onda samo se namenski na te već gotove pesme doda samo tekst specijalizovan za njih. Pa sve je to bila priprema za ono što imamo sa AI sada. Znači, zastrašujuća stvar, mislim, mnoge zastrašujuće stvari koje su mnogo više zastrašujuće od onoga što će se desiti u muzici, je pretnja od artificial intelligence, koja naravno je spasonosna u nekim oblastima medicine, u nekim stvarima u kojima to zaista, mnogim stvarima u kojima to zaista može biti korisno. U muzici zaista smo došli do faze u kojoj AI klikom na dva dugmeta može da ti napravi pesmu koja je potpuno bez veze. Naravno, nema nikakvu emotivnu snagu, ali može da funkcioniše kao background i znači, u stvari šta je najgore od svega? Muzika je prestala ljudima da bude tako važna. Ne kažem svima, nego najvećem delu da bude toliko važna i onda i možeš podvaliti neke kažem opet stvari. Vratio bih se samo, dakle, korak unazad, jeste to, taj ceo deo stoji, ta kataloška prodaja muzike i onda naravno taj digitalni svet, sad ono, kad su ono mala prava, mehanička prava, kako zoveš, prašno digitalna prava i tako dalje, i naravno kad ubaciš algoritam u sve to i ti sada imaš iluziju jednu u suštini, kad se desila formatizacija radiostanica, pa su nestali autorski izrazi tu potpuno, nego 40 istih pesama koje se vrte u krug i tako dalje, i ti si zapravo zatrpan time. Ali to ne znači, taj isti tehnološki napredak je pojeftinio strašnu tehnologiju i učinio je ono dostupnijom mnogima kroz različite klase društvene. Tako da i najsiromašniji društveni slojevi, ukoliko se potrude u životu, imaju malo sreće, mogu da dođu do toga da prave neku muziku i da okače na neki internet. Ali algoritam ih ne favorizuje. Teško je doći do njih. I zapravo ti stičeš s jedne strane iluziju da ovoga što ti govoriš, to je jednom velikoj meri jeste, ali isto tako čini mi se da se danas stvara više nego ikada pre odlične muzike, samo je do nje teže doći. Iako ima mnogo više, samo je nju teže iskopati. Da. I nije na marginama. To je druga stvar. A tržišno je fragmentirana i onda oni će napraviti vrlo važnu, biće važni nekim klincima, ali jednoj autohtone grupi ljudi, nazovimo to tako, a neće biti mainstream važno. Da ti kažem, pa to je ta stvar o kojoj ja suštinski pričam. Bob Dylan napravi pesmu o
protiv rasizma, rasne podeljenosti u Americi, ona bude na prvom mestu top liste u šest različitih verzija, jel, da, koje snimaju razni ljudi. Danas ima, stalno to pričamo, što si sad rekao, puno talentovanih ljudi koji rade to što rade i koji rade vredne stvari i koji rade angažovane stvari, ali ono što oni stvaraju nikad neće biti na prvom mestu top liste, jer je ono rezervisano za, ne znam, kako se je, Taylor Swift ili... Ali jesi video Taylor Swift na ovom posljednjem duplom albumu u kome se zahvaljuje između ostalog Patti Smith? Da, pa dobro, pa, ej, možda ona se zahvali i ono, Peteru Gabrielu, ali ne znam. Možda. By the way, Sledgehammer Petera Gabriela je jedna od onih pesama kojem je deo core memorije, jer je jedan od prvih muzičkih spotova koje sam ja video na TV-u kada se MTV vrteo noću. Da, da. Ako ti je to bio jedan od prvih, ali ne. To je neka 89-a. To je bio vrhunac video spota u nekom smislu, ali Peter je bio čujem po tome što kaže drugi ljudi prave video spotove da bi prodali više ploča, a ovaj prodaje ploče da bi eksperimentisao sa video spotovima. Da, tako da u tom pogledu, ali isto tako, jer recimo sam imao divne razgovore sa Draganom Ambrozićem, gde on ima jednu teoriju i mislim da on pisao čak o tome, ima negde čini se članak u Vremenu, i to da se promenio način konzumiranja kulture, da su se kulturne tačke identiteta promenile, te matrice, da zahvaljujući zapravo tim društvenim mrežama, kako ih on tada nazvao pre iz godine, YouTube generacijom, se desilo to da zapravo nama su frontmeni bendova, na primer, nekada bili glasovi generacije. Bukvalno su bili glasovi generacije, znači, onda smo se mi na osnovu majice koje nosimo prepoznavali. Predvodnici. Predvodnici, tako je, znači, onda je slušanje određene muzike nosio određen set vrednosti nekakav. To se izgubilo, jer ti sada kroz društvene mreže i kroz ono mobilne telefone, ti sada sam imaš da kažeš šta ti se priča, nema tebi šta neko govori u tvoje ime. I ta matrica se promenila u jednoj, mislim, naravno, mnoge druge stvari su se takođe promenile, ali ta, da ja sad sam mogu da kažem i pustim u etar šta ja mislim o ovome što se desilo, taj zaoštreni individualizam je eliminisao potrebu za tom vrstom. Ja, to delo je romantično, kad tako kažeš i jeste, pa, da. U jednoj meri, ali se i industrija promenila time što, mislim, tad smo mi radili zajedno, kada je nosač zvuka umro. Jeste, tako je, taj ubijeni nosač zvuka, ali, znaš šta je, ja uvijek gledam, to je sve, ono, da tako kažem, računovodstveni problem. Tako je, da, jeste. Ono što mene boli je to što je muzika manje važna postala ljudima i nešto što ima mnogo šire posledice je to što ljudi imaju sve manje strpljenja. Kako ti kažem, vreme nosača zvuka, ajde sad, znači, ne bilo kog nosača zvuka, verovatno i tvojoj generaciji, a kamoli ovim mlađima sad, ono, dovde, nas matoraca koji pričamo o tome kako smo kupavali ploče, pa smo ih mirisali, pa smo ih stavali na gramofon, ali ne radi se o tome, radi se o toj vrsti strpljenja, ti kupiš ploču, što nije ti baš bilo lako da ono, odvojiš kintu da kao kupiš album, pa staviš, pa onda slušaš, pa ti se možda ne svidi na prvo. Da. Ali kao, čekaj, da čujem, možda nisam dobro čuo, kao da čujem ponovo. I znaš, danas imam utisak da ljudi slušaju muziku, ono, otprilike, ako za 10 sekundi ga nisi uhvatio, aj zdravo, menja kao... No, ali to je krenulo sa CD-om, znaš. Da, ali, tako je, sa tom mogućnošću da se manipuliše. Skip, da, za skipom je krenulo. I ta vrsta strpljenja, to je ono što nedostaje, znaš, mislim da je u celoj stvari, ono što ostaje čisto i dobro u muzici su koncerti. Znači, taj živi kontakt izvođača sa publikom je nešto što ne može da se pokvari, ali, mislim, može, naravno, ali ajde da ne širimo tu temu, na tu stranu, ali recimo sećam svojih prvih koncerata, koncerta, recimo, grupa Bulevar imala koncert u Domu omladine u Donjoj sali. Imali smo dva singla. Znači, svirali smo koncert sat i po vremena sa dva singla i albumom koji je tek trebao da se snima. Ko su bili oni Žestoki momci? Nestašni dečaci. Nestašni dečaci. To je bio single. To je bio hit. Na osnovu koga smo kao napunili salu, Donju Doma omladine. I na tom našem prvom albumu su stvari slike sa tog koncerta. Znaš, kao gde mi sviramo potpuno nepoznate stvari ljudima.
Znači, u to vreme si to mogao da sebi dopustiš. To je, čini mi se sad, barem kada pričamo o mainstream nekoj sceni, nekim ljudima koji imaju ambicije da se obrate široj publici, to je nemoguće. Danas ljudi on dolaze na svirke, kao koliko pesama znam, znaš ono. Da. E, ali ovaj... Što je moj problem, ono, novi, zašto sad su došle neke nove generacije, pošto moje, ono što ja radim je najviše neku upotrebnu vrednost dobilo na radiju. U stvari, jer to radiofonično je prosto produkcija koju smo radili, uvijek je zgodna za radio i gomila ljudi, nema pojma da su to moje pesme, razumeš? Da. Ti si stigao dotle. Da, ja sam dotle stigao. Da, sad već ono to kao opšte dobro, znaš, ono... Ali to je najviši nivo poznatosti koji možda dosegneš. E, to je genijalno što te ne prepoznaju na ulici, što je mnogo dosadno. To si imao 90-ih, ono, to kad kažeš znaš, onda imaš taj ono glup i osjećaj, ideš ulicom, te svi znaju, ono, znaš, i sad vidiš, neki su kao, a neki su kušao, znaš, ali svaki taj pogled te negde... Kao dodir, osjećaj kao dodir, da. Čoveče, sad mi je super, ono, znaš, ima, naravno, 20-30% ljudi koji, kao, ali ko, aha, dobro, tu je, ali nemam tu vrstu problema, ali nije važno, najsmešnija i ne pretjerano smešna, u stvari, malo i bolna anegdota je o jednoj moj prijateljici koja voli da obilazi ove klubove da sviraju cover bendovi, znaš, i onda je bila u nekom lokalu dok se bend nameštao, znaš, i startovala jednog, ono, mladog, recimo basistu, nije bitno, kaže, je li svirate nešto od Cukića? Ne sviramo, znaš. Kao, ne svirate Letnje kiše? A, sviramo Letnje kiše. A ja bi da pevam? Ja bi da pevam još malo, pa naravno sviramo. Ispostavilo se, imaju jedno pet mojih stvari u repertoaru, da dečko koji svira bas, nema pojma da su to moje stvari. Razumiješ, tako to je, kažem ti, računovodstveni problem, ali ovako, duhovno ima svojih dobrih strana. Da, e, ali s druge strane, vidiš, nekoliko stvari si tu otvorio koje su mi dosta važne. S jedne strane, ta živa svirka. Znači, ja sam mnoge bendove zavoleo, izvođače, tek kada sam spletom okolnosti, silom prilika, nazovi kako god to hoćeš, morao da odem na njihovu svirku. Aha. Dakle, ima nekih konceptualnih bendova koje da pustiš pesmu i da slušaš i znosi, brate, šta je ovo? Naprimjer, Tuxedo Moon. Aha, sam morao da se čujem uživo. Da, super, tako. Tuxedo Moon sam morao da čujem uživo. Tinder Sticks, ne znam... Ja, to bi bio dobar koncert. Da, Tinder Sticks, tako je, onda recimo Laibach, naprimjer. To su sve neki bendovi koje sam ja zavoleo kad sam ih čuo uživo. Led 3, ne znam... Ima sad tih ono, koncerta koliko hoćeš. Ali ja se smijem zato što sećam jednog koncerta na kome smo bili zajedno. Tako, e, taj ultimativni. To je Phil Collins. Jer ovo je sve šminka, kao Tinder Sticks. Ja baš sam morao da ih čujem. Ma kao pali, ali... Ne, to smo bili... Odlepio si na Phila Collinsa. Tako je, da. Ovo, pazi, Galeb koji ovo sedimo zajedno, imali neke karte, tad smo radili zajedno. Zajedno smo radili, tako. Dobili karte za koncert Phila Collinsa, koji bio jedan od prvih, ako ne i prvi, u areni, kad su tek otvorili arenu. Tek se otvorila arena, prokišnjavala i raspadalo se nešto i to je bio prvi događaj u areni. Posle toga je bio onaj Diamond Ball košarka. E, tako je, da smo opet bili, ja, to je dobro, ali to ćemo, se vratimo na to posle. Ali Galeb koji je ovako dva sata koncerta Phila Collinsa, ovako, fucking Phil Collins. Fucking Phil Collins. Bio je to tvoj susret sa vrhunskim mainstream izvođačem. Da, vrhunski. To je, znaš, taj band ko me ono svirao, znaš, onaj Bradonja, njegov koji svira bas, on je svirao najsemplovaniju bas liniju ikada. To je znaš, šta, sa ovim. Da, ali Diamond Ball. Da, to je bilo dobro. Čekaj. To je najbolja priča. Stani, Phil Collins, stani. A nećeš da ispričam tu priču. Pazi ovo, Galeb radio za Ribok. I radio si neke promocije njihove. I bio si sav u Riboku. Dakle, morao sam vodio, sam vodio neke njihove programe. I dolazimo Galeb i ja u arenu zajedno. Idemo, a sad ja sam tad imao neke emisije o NBA ligi, kao vezivali su me ljudi za taj fenomen. I sećam se, prvo neka dvojica onih čuvara, jel, ili tako, dobacio mene, deki, materi, jesi ti zadužen za njih, a? I ako, dobro, i rekao, čekaj, oni, srpski kreće da mi se vrti, au, oni misle da je Gale Balen Iverson. I onda krećemo, sednemo, zauzmemo svoje mesta i počinju klinci da prilaze Galebu, da mu traže autogram, kao,
strašno. Srpski casual rasizam. Ali priđu meni kao, izvinite, smo mogli da mu tražimo autograf? Kako, slobodno. Strašno. Ovaj, da, tada je dolazio taj američki Dream Team. Ona. Yes. Ja ko znači, ja sam nikoga tamo. Mi smo posle morali da vodimo program sa ekipom iz Bad Copy-a sam bio. Yes. I onda, u Hyatt? Ne, u Hyattu to je bilo uveče, ali preko dana je bila je velika ribok radnja na Terazijama. Ovaj, baš je samo njihova radnja bila. Tad se zvala RBK, RBK je tad bio kao taj neki linija njihova. I oni su bili sponzori američke reprezentacije. I onda je ceo taj američki Dream Team dolazio, ono, tad su bili, je, sad se treba... Bio LeBron, LeBron, Richard Jefferson je bio... Tim Duncan je bio... Bio je... Allen Iverson. Sean, ne mogu setim ja sad koga, naš, ali da. Tu je bio i Peđa Stojaković. Jeste, i... Je bio, i onda su Allen Iverson i Peđa Stojaković davali autograme u butiku na Terazijama. Kakav je to? Ja to u životu nisam video. To je bio takav haos. Da, da, ti si bio voditelj tamo. Da, sam, ja sam ispred, da, smo da, napravila da. Se mala binica ispred, i binica je bila jedna ispred, i ja sam, ja sam kao vodio neki program, tu Bad Copy su nastupali tada, yes. Oni su isto bili sponzorisani pod Ribokom, i onda kad smo mi kao završili naš ceremonijalni deo, ovi su sa zadnje strane iz zelenog venca kroz neke hodnike, da, ono, stigli, da. na magazinski ulaz butika, i samo kad smo se mi sklonili, bila neka zavesa, oni sklonili zavesu i u izlogu su sedeli Allen Iverson i Peđa Stojaković, da. I imali su ono gomilu papirića sa svojim slikama gde su samo davali autograme, a cele Terazije zatvorene, hiljade ljudi koji ono, znači nije bilo dovoljno obezbeđenja s onim zaprekama da sve to zadrže, totalni haos. Ja si u Boston podobio, gledam koji ću majice da obučem danas, da. A Boston sjećam dobio se, tad sam upoznao onog Yao Minga bio. Čovječe, misliš da on bio tu? Bio. Ja vam im sećam se rukovodno sa čovjekom. A šta je Kina učestvovala? Kina je bilo, učestvovala Kina. I sećam se, a to se sećam samo zato što sam ga upoznao, znači to je to najveći čovjek kog sam ja u životu video. I kad smo se rukovali, njegovi prsti su mi došli fazom do pola podlaktice. Da, da. To je bilo strašno. Znači on je nešto nenormalno veliki čovjek bio. Jesu. Nego da se mi vratimo na Phil Collinsa, znaš. Meni je Phil Collins bio fenomen. Prvo, danas... Čini mi se da se to u velikoj meri je podrazumevano iskustvo kada platiš kartu. Za nas tada to nije bilo. Znači, to su bile rane 2000-te. Jedini veliki koncert koji sam ja do tog trenutka gledao je bila Metallica na Partizanovom stadionu. Aha. U toj produkciji. Tako je. I sad, ali ovo je sad bila jedna potpuno drugačija vrsta produkcije. Nije ovo produkcija ono sa vatrama na stadionu. Ovo je nešto drugo. I sad ti, a očekivanja su ti... Ono, znači, jako niska, ja znam ono sa MTV-a hitove Genesis-a i te stvari, ono Jesus He Loves Me i tako to, da. Iz nekih serija i filmova neke, ono, znaš, i nekako ti Phil Collinsa doživljavaš kao težeg mainstreama, od toga nema, znaš. Da, pa i to je istina. I to je se bilo anti-ja u tom trenutku, ja sa koliko, 23 godine, znaš, možda da. Misliš jači, ono... tvrdi anti. Ja te odvučem na Phila Collinsa. I na nekom balkonu smo sedeli. Da, okay. Na nekom balkonu smo sedeli i sećam se, to je bio njegov farewell tour. Znači, to je bila njegova oproštena turneja. Jer on je valjda nešto oproštena turneja. Ne, to je sad imao tek oproštene. Ajde, ajde. Da, okay. Ideš 20 godina unapred. Da, oprostio to, onda, se. Ne, onda mu je to bila prva oproštena turneja. Da, moguće. Znaš, slušaj, Hu su imali oproštenu prvu turneju tamo negde 80. mi smo, izvini, digresija, 82. Smo išli na Stonse odavde iz Beograda u Beč, organizovano autobusima, jedan autobus je ceo bio muzičari i novinari, i glavna priča u autobusu je bila kao... kao da vidimo Stonse sad, i kao ovo je poslednja prilika, mislim, naš Kit će da umre, i ne, ono, znaš koliko ljudi s toga autobusa umrlo pre Kita, oni još živi. Istina, i on je dovukao, one silne šlepere, cela bina je bila njihova, sve je njihovo bilo, svi tehničari, sve je njihovo bilo, znači nula ljudi odavde je radilo na tome. I kad su počeli, i onda su oni zapravo strašno su igrali sa tim ritmovima, sa perkusijama, sa tim slaganjem harmonije, to je ceo hor bio strašno. Koji je bio onako s onim kako znam, kaskadno su postavili onu binu, i onda su bili redovi tih horova, i onda su bila ta višeglasija i ta čuda da. neka, i sad ja to nikad nisam uživo slušao. Ja to znam sa filmova, sa serija. Moja Milica pitala kao, šta ćemo ovoliko ovih pratećih vokala? Onda kad su rekli da, to. A, dobro. Sjećam se ga, ti si meni rekao u jednom trenutku, kaže, Galeb, zatvori usta, ući će ti muva. Ne, meni bilo, ti si mi ostao zvezda koncerta, ono, znaš, pošto sam od tad video mnogo takvih tih spektakala, i on, ali ti si mi bio spektakl, baš to, kao, ne očekam.
E to, znači to... Phil Collins. Da. I to je bilo, i mene je zapravo činjenica da smo radili taj posao koji smo radili i da sam eto spletom okolnosti ili kako god završavao na koncertima koje nužno ne bih sam samoinicijativno išao da gledam. Da slušam, znači da, ja, da sam ja sad neki klinac koji sam u gradu čuo za koncert, verovatno će da ću ja da kupim kartu i da odem na taj događaj, čak i da mi je neko poklonije nula, znači nula, i to se nikad ne bi desilo, a ovako sam jako puno bendova slušao koje u životu mi ne bi palo na pamet da slušam i moram da priznam, ogroman procenat njih mi je promenio potpuno mišljenje. Tako je. I obogatio repertoar muzike koju slušam. Yes. I to je sad jedna stvar, dakle, bendovi, znači uživo koncert. Znaš, ono sad, ja sam ja sam tako za Leonarda Cohena i Boba Dylana mislio da je to samo dosadna muzika. Mm. Znaš? Izvini, Leonard Cohen u areni je bio jedan od najuzbudljivijih, energetski najuzbudljivijih koncerta koje sam da se nije mrdnuo na bini. A on se nije pomerio, tako da. Ali osetiš tu, tu vrstu ove energije. Jeste, pazi, živa svirka menja sve. Ja da sam svaki put kad mi je neko prišao posle svirke rekao, ja sam mislio ste vi neki smor, ovo je baš super. Znaš, da sam dobio 10 evrića, ono bio bi sad ono. Sad bi bio na Havajima. Da, e, ali druga stvar koja je, zašto ovo pričam, zašto se tu vraćam zapravo na tebe ponovo, jeste da je za grote muzike koju danas poštujem, slušam, volim i tako dalje, ali koja je nastala u drugom vremenu, znači duh vremena, kontekst te muzike je nešto što ja nemam. Yes. I, i jako je teško zamisliti da sve ono posle njih što smo ikada slušali ne bi postojalo da nije bilo njih. Tako i sad ti treba nekako da izbrišeš u svojoj glavi da sve ono što znaš, znaš, jer to sad u trenutku kad to slušaš, to ne postoji još uvek. Tako ovo je pre toga. Tako I da razumeš progresivnost tog trenutka. I tu su važni muzički novinari. Tu su važni muzički novinari. Jer meni su ljudi, evo sad pomenuo sam bio Dragana Ambrozića, tebe, znaš, Pecu Popovića si pomenuo, ne znam koga. Znači, znaš, postoje niz ljudi koji su meni bili važni da kao da mi naprave kontekst na osnovu kog ću ja, imaju ključ za tumačenje. Mm. I kad to dobijem, odjednom sam i prijemčiviji za slušanje te muzike, za razumevanje njenog značaja. A vremenom onda, e to je sad treća stvar, gde si rekao kada pustiš ploču, pa kao na prvo slušanje ti se ne svidi baš, a onda se pustiš ponovo. Ti se negde zapravo sa gomilom muzike nalaziš na pola puta. Ulažeš i ti trud da ti se svidi. Što tako danas je. Zvuči malo bizarno. Jeste. Apsolutno, pa to ti kažem, za neke stvari koje se dese u muzici, bukvalno zaslužena publika koja je davala energiju koja se vrata. Ta razmena energije između publike i izvođača je najjasnija na koncertima, ali ne ograničava se samo na koncerte, već i na tu neku na reakciju publike u odnosu na ono što neko radi. Tako da, jednostavno jeste, muzika nama, našoj generaciji, generacijama do nekoli ovim posle, pre te baš ono razuzdane tehnološke revolucije kada je internet preuzeo sve, do digitalizacije u stvari, ajde da budemo precizni. Muzika nam je značila mnogo, ona je bila medij, način komunikacije. Znaš, ti sretneš na moru dva tipa koji su došli iz Holandije sa rančevima, znaš, da se okupaju u Jadranu i kao zajedno nešto se krijete u nekom parku da vas ne oteraju da prenoćite pre nego što ćete otići u neki kamp. I kao, od čega počinje razgovor? E, a što slušaš? Znaš, to je bio, aha, a kao, jesi čuo ovo, jesi čuo ono? Znaš, to je bila... Što ti si ti malo pre rekao, način prepoznavanja, znaš, ono, to je... Ako slušamo istu muziku, nismo stranci. Ili što Peca Popović kaže, vi zapisti ste sekta, znaš, ono, kao i koji slušaju Franka Zappu, znaš, i to, i on, ja kao, ma daj, kao Peca, šta ti, onda odem u London... Si kupi... slušao Franka Zappu nekad uživo? Da, jesam, srećom. Da, i to, imao sam sreće da uhvatim poslednju turneju koju radi u životu, 1988. Gde? I u Beču. Beš je tad bio izgodan. Koji postavi bio, je to bio full? Da, to je, pa nema, kod njega nema ne full. Da. To je big band, baš bio pet duvača, dvojica klavijaturista, još jedan gitarista. Koliko bi to koštalo danas da se napravi, a? Ma, da nosiš ceo taj zrašu. Zavisi, znaš, ono, ne znam, vidi, nažalost, muzičari su najjeftiniji.
Znaš, to je najjeftinija stavka. Produkcija je postala mnogo, mnogo skuplja. Ti imaš ono, jedan, ajde da ne ogovaram, ali jedan poznati bend koji je trebao da dođe prošle godine, se umeđu vremenu rasturio. I onda trač koji sam čuo, koji je vjerojatno istina, jer je iz dosta kredibilnih izvora, taj bend košta 100.000 dolara, recimo. Da. A čovjek koji svira bubnjeve, koji je u tom bendu proveo 30 godina, je dobio 600 evra po svirci. Da, da. I onda je digao revoluciju, kao, čekaj, dajte bar 1000, ono, znaš, ono, i ovaj tu. Jako loša odnosi prema muzičarima, prema sviračima. To je takođe jedna od posljedica toga, te neke promene vremena. Znaš, u naše vreme znao si imena svih. Svaki čovjek iz nekog benda ti je bio važan. Ono, znaš, kao tihi basista u pozadini, znaš, ludi bubnjar. Svako imao neku svoju ulogu. I znali smo, i sećam se da je valjda Bruce Springsteen je uvodio U2 u Rock and Roll Hall of Fame i da je izgovorio tu rečenicu. Oni su posljednji bend gde znaš imena svih ljudi koji su unutra. Jednostavno se industrija okrenula pre svega autorima, eventualno izvođačima, posle toga je došla pevačima, posle toga je došla faza kad su producenti bili u stvari zvezde. Producenti su i sad zvezde. Da, producenti su i sad zvezde i sad je neka vrlo, vrlo čudna faza u kojoj je naravno taj raspad muzičke industrije koji se dogodio, koja je u 80-ih bila na vrhuncu sa, ne znam, albumi kao Thriller i Born in the USA, i to su bili tiraži nezamislivi čak i za prethodno vremena, koji je, taj neki Live Aid, ja mislim, je ono crta posle Live Aid-a je nastaje... Imao i dokumentarni film o tome kako je to nastajalo. Kako nastala We Are The World, fenomenalni film. Da, da, si gledao? Nisam gledao, čekam da ga gledam. Ona, obavezno, pogledaj, to je jako, jako zabavan. Mare, ti si gledao baš, ili tako? Izvini, samo sekund. Nešto mi prekida tvoja kamera. Samo sekund, ajde. Ajde. Gde ti je mikrofon, Mare? Da nastavimo. Dakle, Live Aid si rekao, ali čekaj, vi... Pa kao prekretnica, u smislu, neki to smatraju vrhuncem, ali s druge strane je, ne znam čega vrhunac, to je ovaj vrlo, vrlo upitno, i činjenica da posle toga, postoje teze da je posle toga su shvatili, korporacije velike su shvatile koju moć mogu da imaju, to uleteli su. A čekaj, si gledao, kad si već pomenuo Bruce Springsteena malo pre, si gledao isto kao što ima o Beatlesima, ima i dokumentarni serijal sad o Bon Joviju? Ne. Bon Jovi ima, wow, odlično. Kako je zelo, to je, zbog New Jersey, te asocira na Bruce Springsteen. Pa zato što je Bruce Springsteen sve vreme u dokumentarnom filmu i to je nešto... Da, on im je bog, da. Pa ali oni su zapravo drugari, koji su nastali u isto vreme. Ne, baš oni stariji, oni... Pa malo stariji, ali nije mnogo. Mnogo. On je stariji, on je sigurno deseta, mislim, njegova karijera počinje s kraja 60-ih, a oni su drastično mlađi. Ali ima veze toliko što je u stvari valjda stric Bon Jovijev je u nekom studiju radio, pa... Da, ali oni njih dvojica su, sad to je nešto ja saznam u ovom dokumentarnosti, njih dvojica su drugari. Ono, ozbiljni drugari. Pa prijatni smo drugari 20 godina sa razlika. I oni jednom godišnje sednu u kola, ostave telefone, ostave sve, i onako piče, ne znam, 500 km u smeru i nazad, i druže se samo i razgovaraju. I Bruce Springsteen je u tom dokumentarnom serijalu sve vreme pričao. Ne pominji mi trenutno Brusa, jer sam, pukli smo ono za hotel i za avion da gledamo Brusa na San Siro u Milanu, i on se razboleo i otkazao koncert. Tako da, trenutno nije najpopularnija ličnost u mojoj kući. Ali nisam vratio karte, tako da odložio je za sledeću godinu, pa ću da planiram ono godišnje odmor. Ali je bio na nekom koncertu, da li u Beču ili gde je bio relativno skoro isto. I svi koji su išli, gomile ljudi na Bruce Springsteen, znamo su da je to bilo najbolje. A naravno, evo, koji su ga slušali više puta, kažu da je ovo bilo najbolje izdanje. Ti znaš Milicu Boj. Da. Ona nije baš nešto volila Bruce Springsteen. Ja kad radim knjige, uvek onda kao manijak slušam to
znaš, ono, ako sam prevodio knjigu Dorsima, non stop su se vrteli albumi Dorsa, kad sam prevodio Springsteena, išli su njegovi albumi, onda je ona vrlo često imala repliku, stavi slušalice, molim te. Međutim, onda je pročitala knjigu i kaže, pa vidi, on je stvarno zanimljiv lik. I prošle godine, ja kažem, ajmo na Springsteena i kupimo karte za jedan koncert u Nemačkoj, Hockenheim, ono, znaš da ovi voze, to je bilo isto super, na ovom terenu za Formulu 1, odnosno na tom stadionu je bio koncert, i pazi, one ponele stoličicu, kao biće hoklicu, znaš da, pošto smo imali naravno to livada. A Bruce zna se svira 3 sata. Da, međutim, da li je upotrebila stolicu? Ne, ono džuskala je sve vreme i sad ove godine, početkom godine zove mene ovaj drugar i kao, kao svira Springsteen ponovo turneju, ćeš... Milice, hoćemo opet na Springsteena. Ajmo. To je to. Da, ne, njegovi koncerti su stvarno... ali ovde sad kao gledaš taj serijel i sad kao što je bilo sa recimo Beatlesima, gde ti vidiš Paula McCartneya koji ono je driving force. Yes. On je dinamika tog benda, znači on je taj koji sedi za klavijaturom, za gitarom, piše tekstove, ovi ustaju krmeljavi, jedu kroasane. On je taj koji plače što vidi da se sve raspada. On je već sedi i drnda u gitaru, on je taj koji plače što sve raspada. Ti vidiš da je on je vezivno tkivo svega toga i obsesivac, to je ključna reč. Totalni obsesivac. Onda posmatram kao i gledam serijal o Bon Joviju, šta god ljudi mislili o njemu, vredi pogledati zato što čovek ima power balade, ono power songs koji su stadionske pesme i on 40 godina, mislim povod je 40 godina kao karijere i on 40 godina. Kažem ti da je mlad. Da, to je, on 40 godina, od 40 godina svira samo stadione. Samo stadione svira čovek 40 godina. I njegova obsesivnost, jer on tipa ima nešto, sad ću da lupim, preko 100 koncerta godišnje. Svake godine, 40 godina. Znači, ide njegov gitarista pukao, zato što više nije mogao da izdrži taj tempo, ali on ono nestaje. Znači, neumoljiv, neumoran, ono, potpuno brutalno obsesivac, totalni obsesivac. I vidiš da on tretira i svoje glasne žice, koje rituale ima u toku dana, da bi on mogao da peva. I on ima kao, i sad oni slušaju mikseve, kao live-ova od pre 40 godina, i on kad ne može pogodi tu notu i tu energiju, taj koncert se otkazuje. Znači, kao, dok on ne bude sposoban da peva na tom nivou. I ti vidiš ti opet nekog obsesivica i onda s druge strane, ne znam kada je Bajega ovde bio, sedimo i razgovaramo i onda on kaže, ja sam jednom seo i kao napisao sam sve jednosložne reči koje postoje u srpskom jeziku, znaš, pošto ih nema puno za razliku od engleskog, i kaže, ti sad opet vidiš jednog vrstu obsesivca. Kako ne? Znaš, i sad to je nešto što odlikuje veliki broj, ako ne sve, uspešne muzičare pre svega, a onda sam u jednom razgovoru davno u Banja Luci, na Banjalučkom demo festu, jedan od sudija bio je Nikola Vranjković, bio Vasil Hadžimanov i bio je čoveče, stade mi mozak, Vlatko Stefanovski. I sedimo iza i kao i pričamo nešto i Vlatko Stefanovski kaže sad u kontekstu takmičenja bendova ovoga onoga i kaže u svakoj generaciji nema više ili manje talentovanih ljudi. Talentovanih ljudi je otprilike manje više isti broj. Slažem se. Uvijek je bio isti broj. Razlika je samo u tome što je nama muzika bila plan A i nismo imali plan B. Spavamo na klupicama, živimo na ulici, šta god, ali, znaš, i onda... To je ono što je problem sada. To je jedan od ključnih elemenata koji nedostaju. Kažem, pričamo stalno o tome koliko ima talentovanih ljudi. To je taj, tako kažem, negativan deo te demokratičnosti koja se dogodila, koja je stvorila situaciju u kojoj vrlo teško može da se živi od muzike. Konkretno, muzičari u ovoj zemlji trenutno, ako nisu ono, velike zvezde i popularni, znači, opet, ta neka nova generacija koja nije stigla da stekne tu popularnost, mogu da žive od toga samo ako su u ovim cover bendovima. Koji sviraju to, kako se kaže, od Silvane do Nirvane. Od Ere do Pantere. I tako je. I ono, daš tu petak, subota, nedelje, ili četvrtak, petak, subota, znaš, ono, bar 3-4 svirke imaju, probe, skidanje novih pesama, to je onda profi posao, ali to nije kreativan posao. To nije autorski bend. Nije autorski bend. Tako je to jedna magična zamka u kojoj je jako teško i svetska industrija ide prilično u tom pravcu da, jer znaš, ljudi koji zarađuju mnogo para, oni stalno žele da zarađuju više para. I
tu postoji, muzička industrija uvek imala problem u tome što, odnosno, jedan od problema ako iz perspektive muzičara, zašto su oni imali onaj stav kao, pa ovi vole da sviraju, kao, šta će im sad i pare? Znaš što je tu anegdotu, to sam pričao negde, kako, kad sam svirao u nekom solo akustik, moju varijantu u nekom klubu, i jedan ti pita gazdu, jel, brate, koliko plaćeš ovog Cukića? I mu kaže, mnogo, bro, ovo bi pevo džabe, vidi kako uživa. ali sad to je kao vic, ono, znaš, kao zemunski, ali je to stvar koja se proteže na svetsku scenu. Znaš, to je od početka bilo kao, aha, oni vole da sviraju, pa kao, šta će im tolike pare, razumiješ? E sad, kada je došlo do raspada industrije u smislu pucanja nosača zvuka, znači same prodaje, većina kompanija se preorijentisala sa prodaje nosača zvuka na takozvani publishing. Znači na vlasništvo nad pesmama. I sad tu imamo problem. Ovde imaš ove kreativice, autore, i sad ovi moraju da im daju neki deo kolača. Nedavno sam gledao jedan podcast ovako kao kod jednog lika koji se Rick Beato, znam ko je, da. Bio je lik koji je pričao o tome da je analiziviš neki ludak, ono, s naučanim, ono, širi u struku, znaš, koji se malo analitički bavi stanjem u muzici, koji je otkrio da na Spotify-u najviše pregleda, najviše, ono, ima, anonimni, oni što ima pseudonime, pa neki, pseudonimema, tako, da. Tako, neki šveđanin, ono, da, ne znaš što imaš, ko... Lupiću sad 16.000 pseudonima, Lupiću. Tako je. Da, znači, da. I te, recimo, te pesme na YouTube-u ne postoje, ono, imaju 3.000 pregleda, ali kao na Spotify-u, znaš, jer, o čemu, znači, očigledno Spotify ima svog čoveka da deo para koje moraju da daju za autorska prava da ide njihovima. Znaš, mislim, nisu oni to smislili, ima kod nas televizija koje su se time bavile, pa je to koliko toliko jeste, ali spečeno, taj, ali... Tako je, da, ali taj poslovni model je značajno promenio, nego, sada, znaš, da se vratimo mi na tebe. Ta vrsta obsesivnosti u građenju karijere, znaš, posebno u vremenu to, kraj 70-ih, početak 80-ih godina, naš rođenje, ono, novog vala, jel te, novog talasa, tako dalje, ti se sad nalaziš u središtu svega toga, bulevar se završava polako, da. Ti si tu, bulevar je bio ono predgrupe Čorbi i tako dalje, to sve znamo, čuvene priče o vojvođanskim turnejama i šta ti ja znam. A to su dobre priče, što ih preskačeš? Ne preskačeš, dobre su, možda. Naš... Jer moja teza je da je rock'n'roll, ono, jedno od glavnih, ono, pokretačkih goriva su bila vojvođanska sela. Da. Gde su svirali bendovi i igranke. Mm. Ali baš sela, ne? Pa kao napreduješ malo, pa dođeš do nekih gradova, tipa Zrenjanin, Vršac, tu se malo sviralo, ali sela između tih gradova su imala tradiciju igranki. Mm-hmm. I na tim igrankama su svirali bendovi, ono, od Bijelog dugmeta, koje je tad bio, ne znam, 70-ih najpopularnije, do ono bendova koji se prave u Šumatovcu, ono, za, znaš, svi svira iste stvari, ono, na tezgama, kao, imaš basistu, ja imam bumjara, ajmo, kao, znaš, napre neke plakate, grupa, da se zove kako tako, i sviraju neke i neke svirke. Tako da je to bilo jako, za nas kao mlade muzičare, to bilo fantastično iskustvo. Pa da, me kaže, pa Bajaga im pričamo, njegova prva svirka bila u mestu koje zove Izbište. Ali dobro, tada mu je bio taj band Glog of Kolac, imali su tipa jednu svirku, ali da su imali, sad sam zaboravio cifre koje su mi pričali. Pričali su mi posle i ateisti, znaš, kao, sviraš čoveča, ono, turneju po Vojvodini, lupam 50 mesta, kaže, ne mogu ti nabrojim sada 50 tako mesta, jebate, da. Znaš, kao. Ne, nema, to je umrlo, ali da, Bajaga, ja smo se upoznali u kombiju. Kako su se upoznali vas dvojica? Pa, svirao, ja se pamtim kao kreten, i pamtim neke stvari. Išli smo na tezgu, mesto se zove Uljma. Uljma, da. Nadomak Vršca. On je bio kao novi gitarista Čorbe, novi član Čorbe, i onda su oni nešto išli kolima nekim, a on je išao s nama kombijem. Mi imali neki kombi gde je ozvučenje, cela oprema bila, i onda kao sediš ovako. Da. I jedni drugima na glavama. I da, tako se super. Čekaj, on je tada u Čorbi bio. Da, on je bio u Čorbi. Oni su počeli kao kvartet, znači, mm-hmm, ono, grupa SOS, tako se zvali, oni su bili trio, pa je Bora počeo da peva sa njima, i onda su postali Riblja Čorba, i onda su vidjeli da im nedostaje još jedan gitarista, da zvuk bude puniji, i Rajko je doveo Bajagu.
Da, da, i ovaj, e sad kao vas dvojica kad ste se upoznali, ti si kasnije svirao i sa ovaj Bajagom, dakle na prva tri albuma. Da, još važnije, još važnije što on onda koliko se sećam, koliko znam, ovaj ti si bio i tu kada je Peca Popović smišljao ime. Da, da, ali svi pričaju, znaju priču o tome da je Peca Popović smislio ime, ali niko ne priča o tome kao sedao sam sa njime kada je smišljao ime. Jeste, da, pa to ne znam, ne znam ni da Bajaga zna. Ali, ovaj, da, ali samo ovo, da ne zaboravim, Bulevar, kažem ti, preskačeš malo, ali to je bio dobar bend, da. A, B, ovaj, u nekom smislu važan, zato što je, u stvari, prvi tekstovi Bajagini koji su se pojavili u javnosti su bili tekstovi koje je pisao za nas. Ti nestrašni dečaci. Da, nestrašni dečaci, da to je pisao Bajaga, da. Koje si malo prepomenuo i, a i na tom prvom singlu je, su bile, bili njegovi tekstovi, tako ono, baš smo se družili i oni, mi smo bili ono kao, ovi moji svirači, ja kao, ja sam više u, pa sve do, do mnogo kasnije, do 90-ih, ono, u svojoj karijeri sebe uvek više doživljavao kao, kao izvođača, kao nekoga koja ko ono trči po bini i dere se na ljude. Ovo, divan posao. Da, znači, da. Izađeš, izvičeš se na ljude, bude ti lakše i još te plati. To je ovo, fenomenalno. Ali, tako da tekstovi ono, su uvijek dolazili nekako sa strane i Bajaga pisao neke, neke važne, važne tekstove. A da, ovo za ime jeste, to je istina. To je bila neka moja dvostruka uloga u tom trenutku. Kao bili smo i na sceni zajedno, to je bila ta njegova ideja da taj band, mada još uvijek nije bio band, nego ono kao ajde da se promoviše album, da bude taj neki fanboy 3. Ajde napravimo fanboy 3. Kao da bi trojica frontmena koji bi tu bili, Žika ja oko njega kao podrška da napravi tih ono tih nekoliko tako užasno bitnih koraka koji te dele od pojačala uz koje stojiš i sviraš do mikrofona i do... Ima ovaj dokumentarni film 20 feet to start. Upravo o tome pričam, upravo o tome pričam. Samo što naše bine manje, pa onda nije 20 feet i onda izbegam 6 metara. Retko mi imamo binu, onda je to razlika od 6 metara. Da, da. Ali ovaj, da, s druge strane, ja sam u to vreme, posle raspada Bulevara radio u Listu Rock. Pisao sam. Ali čekaj, samo pre nego što ovaj, da dolaziš do ovoga sa Pecom. Mm-hmm. A, okej, okay, izvini, završi. Da, i ovaj, tako da sam onda imao čak u to vreme neku ulogu i urednika za inostranu scenu, bla, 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 nije važno. I imao ulogu da ubedim u stvari te neke ljude iz te generacije koji su bili jako važni, kao što je Peca, kao što je pokojni Dražen Vrdoljak u Zagrebu, da obrate pažnju na Bajagin talent. U smislu, oni su imali pre svega Peca, imao otpor prema solo albumima članova poznatih sastava. I on je uvijek imao teoriju kao zašto sad neko kao PGP daje studio gitaristi Riblje čorbe, mogao je dva mlada benda da snima. Onda je kao, nije Peca, ali ovo je potpuno drugačije od čorbe, ovo je jedan novi autorski i tako. Onda to mi je trebalo neko vreme i uspešno sam to radio u smislu da je ovaj, stvarno pažljivo preslušao taj materijal i video da se radi o pesmama koje daju nešto potpuno novo na sceni i da naravno nisu uopšte kompatibilne sa Ribljom čorbom, a pogotovo što je iz te godine izašao album na kome Bajag imao 5 pesama svojih koje su bile za čorbu kad hodaš. I samo tu da pomenem pa je dovoljno. Ono, tako jasne. Tako da eto, tu sam bio onako dvostruko, igrao sam dvostrukog špijuna, znaš, ono, i to je za to ime, to je istina. Stajali smo, seća se, potpuno scene, ono, u redakciji Roka, pošto je onda Rok bio kao, nemo kažem sponsor, nego organizator koncerta tog čuvenog pre 40 godina u Domu sindikata, i onda kao, aha, Bajaga, i onda, kako vam se zove grupa? Pa ne zove se, to nije ni grupa. Pa kako, mora da se zove nekako grupa? Pa, ne znam, Pozitivna geografija. Ne valja, ne može, mora da se zove nekako grupa. Kako, bre, Peca, da se zove grupa? Ne može profesori, to je mnogo uobraženo deluje. Ne može profesori Pozitivne geografije? Instruktori. Znaš, ono, kao bio sam tu kad je čovjek to izgovorio. Instruktori. Mislim da smo bili ja, on i bio je grafički urednik Lista Rock. I je kao, aha, može, instruktori, dobro zvuči, baš. Bajaga. Da li ti ok, instruktori, jeste. E, ovaj, i onda je sad zanimljivo je i to kako je Bajaga posle, ovaj,
kada je izašla Pozitivna geografija, da, i desio se boom koji se desio, i onda je imao niz preklapanja koncerta sa Ribom Čorbom i Pozitivnom geografijom. Pa ne, bio je ta jedna neka turneja po Grčkoj. Oni su napravili stvari veliku pauzu, trebali su da naprave veliku pauzu, ali pa znaju to ljudi, da ne ponavljamo. To je, tog leta je, on dobio ono, kao idem na odmor i posle neku turneju. Ali vi ste letovali zajedno tada. Tako je, nas dvojice i naše, kako ja volim kažem, bivše devojke, a kasnije supruge, smo bili na mljetu i onda bio plan da se vratimo, onda ide nešto u avgustu, valjda, turneja po radnim akcijama, ali onda je pokojni Miša zvao da dobio hotel. Mi smo bili u onom hotelu na mljetu, koji sad ponovo više nije hotel, zato što je vraćen crkvi i to je ponovo sad Franjevački manastir, gde je snimljena tajna manastirske rakije. Okay. Jer između ostalog i Šijan je bio tu sa nama. To je jedno genijalno mesto, znači ono mljeti je fantastično ostrvo i onda imaš dva jezera na ostrvu i u većem jezeru ima malo ostrovo i tu je taj manastir, potpuno genijalno, oni koji su gledali tajnu manastirske rakije znaju o čemu pričam i to je bilo divno, onako hotel koji je potpuno bio nimalo komforan, mi smo u sobi imao samo lavabo, inače WC i tuš bio zajednički, ono na spratu kao ćelije manastirske su sobe bile, ali je, znaš, ne može, nezamenjiv je taj osjećaj tih tog prostora i sad ono potpuno uživanje, znaš, ono gde po tim jezerima ne smiju da idu motorni, samo jedan. On je jedan koji prevozi kao goste, on sme, vozio ga neki jeguljica, sećam se, tako su ga zvali, i kao ne, mora ko jedino je na veslanje. Znaš kakvi smo bili, ono, nas dvojica, onda kao uzmemo čamac, iznajmimo i kao veslamo do nekih plaža, ono, mislim, potpuno ludilo. Tako da... Nema mobilnih telefona. To nije postojalo, još nije bilo ni u planu narednih 15 godina, ali i onda iz te neke atmosfere jedno potpunog opuštanja koje pogotovo njemu, vjerojatno trebalo, kažem ti, mnogo energije uložio i svoj album, i Čorbin album, i neke projekte koje je šadio. Tad je producirao Bezobrazno zeleno. Wow, da. I pa je nešto za Aske pisao neke pesme. Pa ne, mislim, baš je bio ono, Paul McCartney, totalni. I taj odmor mu je stvarno bio neophodan, a stigo je poziv, kao, ajde, vrati se u Beograd brzo, imamo tezge u Grčkoj, i onda on rekao, ne pada mi na pameti. The rest is history. Da, ali šta sam ja ciljao zapravo? To je da desilo se to da je on kao bajaga iz grupe Riblja Čorba, koji pravi svoj solo album gde se dešava boom i odjednom dolazi do tog preklapanja sa Čorbom i sa bajagom i sada instruktorima i gde dolazi do prirodnog razdvajanja. Prosto on postaje brend za sebe, tako je, koji brand više ne može da koegzistira zajedno sa... A misliš to vrsta preklapanja? Da, nije bilo preklapanja termina osim te nesretne Grčke koja se na kraju nije ni desila, čovjek. Da. Ali da, pa na neki način je u stvari sad brendirao sebe na način ali onda koji... Ali onda se ciklus nastavlja, onda se desila ista stvar sa tobom. Nijako ne hača. Ne baš ista u smislu, naš bajega ipak, kako ti kažem, postigao jednu stvarno masovnu popularnost kakvu je i Čorba imala. Dok sam ja jednostavno se sa tim svojim solo albumom vratio negde na obraćanje jednom krugu ljudi kao koji ima bulevar otprilike. Tu ta vrsta i tiraža i komunikacije, što meni je bilo sasvim okej. Ali kako je to izgledalo u tom trenutku s obzirom da si se ti odlučio da napraviš kao korak unazad stilski na jedan način, da kažem, u vremenu kada potpuno u drugom smeru se odlazi? Pa dobro, meni to delalo kao korak unapred, ali je ovaj... Ne, mislim, razumeš što hoću da kažem. Ne, korak unazad u tome što se vratio saradnicima s kojima sam radio, praktično je tri petine bulevara se našlo u tom bendu, a pre svega najvažnije Dragan Mitrić, koji je i dan danas radimo, evo sad ćemo da odemo odavde nešto da čeprkamo oko neke pesme zajedno. I, hej,
Meni, mislim, radili smo neke pesme, šteta što ih nismo imali u vreme Bulevar. Mm. Sad bi imali, Bulevar bi imao, koje je dobro ime. Da. Znaš, Bulevar je dobro ime za bend. I ovaj, šteta što nije ostalo više nekih ono dobrih pesma. A šta se desilo sa Bulevarom u stvari? Pa vojska. Vojska mi to jedan po jedan. Prvo je Dragan otišao, pa onda Nele, koji kasnije ovaj, bio isto sa... Pa sam ja otišao neuspešno jer su me najurili iz vojske. Čekaj, šta si ti bio vojska? Šta si dobio ti u vojsi? Gde si bio? Gde si dobio da budeš? Podgori, odnosno Titograd. Titograd. Titograd, a šta si bio? Ma prašinar, ono najgori, pošto sam ja kao ograničeno sposoban zbog vida. Aha. I onda su me poslali onako, znaš, ono, treća četa neka, ono, znaš, kao malte ne po kazni, ono, znaš, i tako. Ali, ovaj... Koliko si se zadržao? 15 dana. Znači, toliko si loše video. Mnogo sam loše video. Loše video, da. Ne video si u vojsci. I još važnije, drugi su pažljivo videli da ja nisam za to. Jel da? Odlično. Da. I onda si se vratio, ali... E, da, pa to su te situacije, znaš, ono, ovaj, koje ti određuju život, kao što, mislim, u poslednje vreme mi svi pitaju, hvala ti mnogo što me ti ne pitaš za dedu koji je zakasnio na Titanic, jer to, ta priča mi je već ono dovde. Ali to jesu te situacije, kao nešto se desi i... Ne, moj život bi bio potpuno drugačiji da sam ostao u vojsci godinu i nešto dana, koliko je trebalo. Ne bi bio u Bajginom bendu, ne znam da mu da li bi... nekako verujem da ljubav sve pobeđuje i da bi bio sa mojom ženom i dalje, ali možda ne bi bio. Ali s druge strane, kad se vratimo na ovu formu obsesivnosti, znaš, u radu, ti, barem to meni deluje iz mog ugla, ovako subjektivno, imaš obsesivnost takođe, ali kada je muzika u širem smislu u pitanju. Dakle, nije samo autorsko stvaralaštvo, već prosto obsesija muzikom kao da. Izrazom. Pa ne, kao što ti kažem, ja sebe nisam nikako ozbiljno shvatao kao autora do tamo, do 90. godine, kad mi je izletela ona Julija. Da. Ono. Ili kako, mene Juri Murija. Juri me Murija, ne, ali zapravo oni su, toliko su vrteli u krug da su u jednom trenutku permutovali i viču i Muri me Jurija. Evo, to ćemo pomenemo malo kasnije, evo, da. Da, ta Julija bi izletela i postala tako ono, jedna od prekretnica. Kad je Julija izletela? 92. Da. Jebote, kakav trenutak sa pasmom. Da, pa što... Kakav trenutak u vremenu, ono. To ti kažem, tajming, ono, potpuno, znači tajming u mom životu je... stalno pogrešan tajming. Znači, ono, kao, ja, zahvaljujući toj Juliji i tom nekom spotu, za koju uopšte nisam odgovoran, jer je to bio neki kao sniman reklamni spot za neku firmu, da želiš da znaš. Želim da znam, ispričaj mi. Pa ne, to je bilo reklamni spotovi koje je Filmska radna zajednica Beograd radila za razne firme. I imali su narudžbinu od firme Sintelon. Znaš, prave podove, tepih i to. Da. I sad ti spotovi su obično izgledali tako da neki band, neki poznati... Čekaj, sam mislim telom bio lepak neki. Nije. Podovi i Bačka Palanka. I onda, međutim, moj prijatelj Miloš Pavlović, koji je sad dekan fakulteta dramskih umetnosti, već izvesno vreme, tada bio mladi reditelj, on dobije taj, angažuje njega, on kaže, ja ne želim da radim spot kakvi su do sad bili rađeni, a to je bilo ono, primenjene pesme, znaš, ono, kao pesma o Kopaoniku, Kopaonik, znaš, ili ne znam, o jatu, pa letimo avionom, nego on je hteo da napravi, on imao ideju za spot koji bi se snimao u okviru u okviru fabrike i on, kao zbog fabrike, jel, smisli scenario koji je bio na tragu oficir i džentlmen, jel, što je umesto oficira je kao rock muzičar, neki, mislim, taj spot sa mnom ne veze, oni su mene naknadno snimili kao sa kako nešto pevam neke scene. I onda njegova ideja bila to, kao vidi, uradimo to, imamo reklamni film za kompaniju, a ti dobiješ spot ono za pesmu. Ja kažem, okej, maži, dobro. I sad, da sebe pohvalim, znači nisam nešto seo pa pravio na silu, nego tu pesmu koja mi izašla i za koju sam osjećao da je dobra, ljubavna pesma, opravo sam rekao, treba mi ljubavna pesma. Ja kažem, okej. Okay. Inače, by the way, nastala ono u redu za benzin, ono, znaš. Znaš, kao sedim, zamisli red za benzin u ono vreme kad svi čekaju, znaš, ispred tebe neko sa Mercedesom, ono, sa 100 litara rezervarom, a ja vozim Mini Morisa, znaš, ono koji prima, kao, može kanta, ne može, kao, samo što stane u rezervar, kao, 20 litara, ono, katastrofa. I uglavnom, ja tu sam krenuo da vrtim neki film o
o tom, znaš, Romeo i Julija, baš ta priča tih zaraćenih plemena, znaš, kao kod Šekspira, jel, koje, kako bi to izgledalo da neko odavde, kakvih priča sigurno ima na stotine, ako ne i na hiljade, u to vreme kada ta neka situacija ratna koja se događa razdvaja ljude koji se vole, znaš. I taj refren je u stvari bio Julija, čitav svet se raspada, meni treba tvoja ljubav. To je bio originalna linija. Onda su ovi, kao, kad smo predstavljali ovima iz kompanije, oni su rekli, jo, nemoj da se raspada ništa. gde ja upotrebim svoj potpuno genijalni, u tom trenutku, lucidni moment, ne znam da li sam zaista talentovan za marketing ili nisam, ali u tom trenutku je to tako izgledalo. Ja kažem, može, imam svet pod nogama. Oni kažu, to, tepisi, podovi, svet pod nogama. To je prava stvar. Naravno, sačuvam taj stih za kasnije u pesmi Kao ti, je to sa, kako se čita, svet raspada kao krhka kula od Haleta, bla, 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 bla. Ali to ostane tako nevino, bez raspadanja sveta, i ostane ljubavna pesma za koju dobijemo taj spektakularni spot, u tom trenutku spektakularan, naravno, kada niko nije imao para da snima bilo šta. I ja postanem odjednom ono, kao, daš, odjednom si sad neki probio neku stratosferu, ali 1992. i treće, znaš, da, ono, da, da, da. Ljudi kojima se dešavala ta vrsta, ono, kao pevač godine, pesma godine, bla, bla, trte, mrte, znaš, te one nagrade koje dobiju su kupovali stanove ranije u toj situaciji, a mi, ono, imali smo jedno lepo letovanje. Tebi inflacija pojede kintu, ono. Ne želiš da znaš. Tako da je, bilo, da je to bilo jako, jako, jedan od dobrih primjera kako je tajming, ono, fenomenalna stvar. Ali znaš kako, moram da budem zadovoljan time što te pesme koje smo radili su nekako ostale, znaš, i ne znam, te Nesretne letnje kiše su sad veći hit danas nego 89. kad smo objavili tu pesmu, ali to što gomila ljudi i ne zna da je to, da to mi sviramo. I odnosno da ja pevam, to šta znam. Računovodstveni problem. Računovodstveni problem, ali opet, znaš, čudno je kako vreme menja stvari, odnosno kako vreme testira stvari. I kako neke stvari, bez obzira na sve, izdrže test vremena. I nešto što smo mislili da će da bude zauvek, nije to ostalo. Mnogo, ne znam, urbanije, gotivnije, cool, underground, tvrđe, ovakve onake stvari su samo zaboravljene, kao da se nikada nisu desile, a najneočekivaniji favoriti isplivavaju na površinu i ostaju onaj ko prosto se pitaš i vidiš kad vidiš neke nove generacije kako ih iznova otkrivaju, kao što smo govorili na početku razgovora, to je disco 80-ima, koje su samo nestale. Znači, pojavile su se i nestale u dimu. I kao, evo, 30 godina kasnije, 40 godina kasnije, ono, kao, odjednom ih, ono, oživljavaju neki klinci od 22-23 godine koji ih pronalaze, ne znam ni kako ih pronalaze, i dobiju neku potpuno novu vrednost. Znači, sada to opet oslikava, ali, znaš, sad, kao što si ti rekao, računovodstveni problemi su računovodstveni problemi, autorska prava tad nisu bila regulisana na način na koji su danas. Da. Sad je bolje, da. Pa da, ali ti ugovori koji su potpisivani 80-ih godina... Ma, šta da radi? Pa to je... Nije postalo fonogramsko pravo 80-te, znaš. Ma, ne. Mislim, ili šta ti ja znam, ko je sad, da li interpretatorsko ili ko je gošt, ne znam šta je postalo. Ej, Beatlesi, šta su potpisali kad su počeli, pa, znaš, ono, i žive sa tim... Beatlesi su merna jedinica tog popisivanja. Ko, kad sam ja u pitanju... Ali to je to, to je ono čemu smo malo pričali. Ali hoću kažem, u toj tvojoj širini, znači, s jedne strane kao autora, kao nekoga koja je istovremeno funkcionisao u nekoliko bendova, koje... I koji je onda, paralelno sa svime time, počeo i da piše o muzici. Znaš, što je između ostalog, a ono što je još mnogo važnija stvar u razumevanju današnje stvari, danas ti možeš da budeš u nekoliko bendova, da budeš autor i da pišeš o muzici i da ne mrdneš i svoje dnevne sobe. Da, to se promenilo. Znaš, tada da bi mogao da, posebno da bi mogao da pišeš o muzici, da bi mogao da konzumiraš kulturu, to je iziskivalo dve stvari. Iziskivalo je trud i vreme. Ti si morao da se ustaneš, da se obučeš, da se obuješ, da pertaš, izdiš iz kuće i da ono špataš. Možeš da radi. Ako zanemarim ovaj drugi deo, znači pisanje, ne znam, radio emisije ili već šta god sve sam radio. Ne znaš, scenario za televiziju. Znaš, sam jedno vreme radio scenario za... Znam da si predavao u školi.
Da, dobro, to je bilo onako stvarno. Nema veze, ali to ćemo tri boje zvuka. Ovaj, i, da. I do tvoje radijske emisije, i do zaklane čeljadi. Ti misliš da me zadržiš ovde do zauvek? Polako, polako. Već si potrošio dva sata. Nema, jeste, smo potrošili dva sata. Nismo potrošili dva sata. Nema da. Pričaš koje ješte. Da. Nismo potrošili dva sata. Ajde, dobro, morat ću da montiraš ovo. Nemaš, nema montaže, sve ide integralno. Pa onda, mislim... Pazi, ovaj... Ovo ni moja deca neće da gledaju onda. Prekini, čoveče. Ako bude trajalo četiri sata. Meni je uvek bilo uvek mi je fascinantno kada razgovaram, ok, pričali smo i sa ekipom koja je radila dokumentarni film o U-grupi. Mm-hmm. Pričao sam sa Perem Janjatovićem, pričao sam sa Maretom Diluna, blues bandom, znaš, pričao sam sa gro ljudi. I uvek je fascinantno. Ja sam ti poslednji na listi bio. Nisi poslednji na listi. Lista je večna. Šalim se, bre, što se. Beskonačna, lista je beskonačna. Opet sam te cimao. Taj kraj 70-ih, početak 80-ih, nekako najslikovitija stvar koja je meni iz svih tih priča, ono, i kad smo radili dokumentarne filmove u Vajsu, dok smo radili o rođenju panka, pa smo tu pričali i sa Tajnetom, i sa Čikijem, i sa gomilom ljudi, i tako dalje. I sad sve te priče koje sađe, nekako se stalno vrti ta jedna stvar, 70-ih, 80-ih godina, odlazak u London. Znači, kupovala se ploča u Londonu, kupovala se oprema u Londonu, moda se kupovala, ono, se oblačili su u Londonu, znači, ovdje, i to je bilo nekako moguće. Ja smo svi isto izgledali. Znači, pošto svi kao odemo u London, i onda kupimo farmerke i sakoje, i gomilu bedževa. Znači, onda si Bendovik, pogledaj, ono, te slike, kao novi talas, ono, početak 80-ih, svi isto izgledamo, imamo sakoje, ono, znači, kravati, neko je nosi kravaticu, ono, znači, tanku, ja, bio mnogo smešno. Ali jeste, da, bio je, sad negde sam pričao skoro, ali ajde, mogu da ponovim. I kod tebe, to je bio fenomenalno. Taj London bio dostupan jako, znaš. Ovde je postojala velika državna firma koja se zvala Genex. Naravno. I koja je imala razne svoje pojavne oblike. Jedna od tih je bio turistička agencija Jugoturs, koja je naravno radila sa avio charter kompanijom Avio Genex. I znači, to je već bilo uvezano u kombinaciju, plus mnogo, mnogo godina kasnije, da ne kažem decenija kasnije, saznam da je hotel u sred Londona, na Russell Square-u, nedaleko od Britanskog muzeja, baš na fenomenalnom mestu, ogroman hotel, zove se Royal National, da je Genex gradio taj hotel. Tako da je imao posebne cene za tamo. Tako su oni imali, taj Jugoturs je imao te fenomenalne aranžmane, tako smo mi zaista mogli da odsviramo to par igranki ono po vojvođanskim selima i kao ako preštedimo, eto nas u Londonu, znaš, ali dobro, ne, nije bilo potrebna viza. Tako je. Mogao si dinare da menjaš u Londonu. Apsolutno, znači dođeš na aerodrom i mi kaže dobar dan, izvolite, mislim, znaš, nije bilo ono kao, ko si ti, zašto si došao i... I tako, ajde, da ne ulazimo u tu priču, ali jeste... Ali je važan kontekst za gro ljudi koji slušaju, zato što nisu to doživjeli. Tako je, to je bilo jednostavno, a s druge strane, ovde život bio još uvijek malo onako siv, u smislu nismo mogli da kupimo farmerke i većina ljudi išla u Trst po farmerke. Ali čuvena priča. Da, ali tu neku rokersku garderobu, znaš, Trst ipak bio okrenut malo, ono, talijanska moda, jel? Ako izuzmeš farmerke koje su univerzalne, ta neka rokerska moda, te malo, znaš, ono, stvari koje deluju scenski, to si mogao kupiš u Londonu, i onda su, onda smo svi išli tamo, i još važnije, naravno, instrumenti. Prilično su nam nedostupni bili instrumenti, ovde dobri, kvalitetni instrumenti, odlazilo se. Tako da, te 79. godine mi iz grupe Bulevar smo išli u London da kupimo bubnjeve. Okej, bubnjeve. Da, to je bio izvini, sad ja najviše mrzim ako nekoga gledam češće pa kad vidim da ponavlja priču, ovo sam negde pričao, ali za ovu vrstu razgovora možda dobra ta priča sa tim bubnjevima koje smo jurili po Londonu i kao ne možemo da ih nađemo i odemo kao ajde, imamo šta je u Marki klubu, znaš, Marki klub tad je bio Warder, ulici Warder, i u Marki klubu su svirali, je odnosno tu se desila ona čuvana priča sa U-grupom i U-grupom i Allman Brothersima. Jeste. Tamo su...
i u grupe je svirala tu ovaj, kao, kao predgrupa nekom bendu. Ne, Almanima, ali, ali je čovek, ne. Menadžer turneje Alman, odnosno Almana, da budemo predsjedni, da. Allman's Brothers Band, im je ponudio da idu kao predgrupa. Samo sam ja pobrkao redosled. Da li su oni zapravo svirali prvo u klubu, onda su ih oni čuli pa su ih zvali u studio sutradan i su prvo bili u studiju pa su onda svirali tamo. Okay. Oni su bili u studiju, to im je namestio jedan, jedan lik koga ljudi u Beogradu znaju možda kad svira na, na ulici. Ovaj, čovjek je ostao ulični svirač, Vanča. Ali Vanča ti je bio velika faca tih 70, početkom 70-ih godina, jer je strašno dobro pravio. Živio u Londonu, pravio odeću od, od kože. Mm-hmm. Pravio je ono kožne pantalone, sakoje, znaš, i to je pravio za ozbiljne face iz muzičkog biznisa. A dve tezge od njega su držali ovaj Freddie Mercury i Roger Taylor iz Queena, znaš, koji su tad bili ono, ko prodavali čekaj, neke majice. Čekaj, čekaj, majice. Ja sam za njega već čuo priču da je on Zappi pravio sako, je li tako nešto? E, mnogima, mnogima da, da. Pravio. Rod Stewart je pravio, pravio sako i tako dalje. I onda preko tih svojih nekih veza je on namestio u grupi da, da se oprobaju u studiju. Pa su ovi kao važe, ja studij, ali su hteli da im naplate iznemljivanje instrumenta, tako dalje, tako dalje. Nebitno, ali kad su ih čuli kako sviraju, bili su fazonu, ok, ne treba, kao super, ste momci, nego daj da vidimo mi kako vi zvučite uživo. Mm. I onda im oni nameste u stvari tu svirku. U Marki klubu. U Marki klubu, da. Da, i tada se njima rodila ta potreba da imaju nekakav melos lokalni, jer su, se sjećam da su... Nije, već su imali oni. Oni su krenuli sa, sa stvarima koje su bile ovaj, dosta vezane za, za naše etnozvuk. Vuk, ne, ali tu je došao do sukuba u bendu. Ono, Raša Đelmaš, bubnjer je bio fazonu, ljudi, ostajemo, sviramo s Almanima kao predgrupa, to je jednom u životu se dobija šansa, ali braći Jelić su bili fazonu, ma ne, kao, vraćamo se, čekaj, turneje. Prodali smo halu sportova, kao, znaš, bukvalno, tako da... Čoveče, svi ti konteksti danas zvuče tako drugačije. Ma, ne, bilo sve potpuno drugačije. Elem, ova priča kratka, ako mislim malo potreći ovo sve satima, je bila da, da toj Warder Streetu pogledamo i šta ima u Markiju i vidimo 100 metara gore iznad je ovaj vidimo neki bubnjevi naš. Mm. I odemo ovaj, kao da imamo, kada ono radnja s bubnjima, Hendrits. E sad, Bob Hendrits, vlasnik radnje, je bio bubnjar grupe Argent. Okay. To je bio ono, big, ono velike zvezde 70. godina, Simfo Rokov, ono, Rod Argent. A Rod Argent je bio u grupi Zombies. Rod Argent iz Zombies je onda napravio svoj... On je bio klavijaturista. Klavijaturista i kompozitor. Dalje je onda napravio svoj band koji se zva Argent, ali je napravio i radnju sa klavijaturama. Aha, okay. Na Shaftesbury Avenue imao je svoju radnju sa klavijaturama, to je bila najbolja radnja za klavijature u Londonu u tom trenutku. Cornelia Koch pokojni je radio kao demonstrator kad je otišao u London kod njega u radnji i Rod Argent mu je pošto... Čekaj, što znači radio kao demonstrator? Ono, znaš, bio je tu u radnji i kao... U radnji kao pomođen da kad dođu ljudi da kupe, on je radio kao demonstrator. Čekaj, kao imaš i ove mogućnosti, one mogućnosti, ovako će ti zvučati, znaš, ali, mislim, to mu je bio jedan od poslova koje Cornelija Kovača koji radi naš, u Londonu u ono, radnji kao demonstrator na klavijaturama. Možda misliš. Potpuno sam ali, to. Ali to je način da uđeš u posao. Znaš, to, taj posao i pre svega Rod Argent kao njegov šef u tom trenutku njemu omogućio audicije za neke. On ima audiciju jedan na jedan sa Peterom Gabrielom. Stvarno? Da. Znači, Peter Gabriel je hteo da, da izbaci ovoga. Imao je dvojicu klavijaturista od kojih je jedan svirao flautu i saksofon i taj se malo navuko na na nešto beličasto. Aha. I brownkasto i ovaj rešio da ga odstrani i traže drugog klavijaturistu i ovaj i Argent kao je dođe posluši i kao posle kad su završio u 8 sati ono zatvorili su radnju zaključno i kao dao bata je spremio ove klavijature koje mu trebaju i sačekao u nekom trenutku pojavljuje se Peter Gabriel u radnji tu da. Wow. Čovječe. I kao naš on je došao i kao služi i sad kao Bata pusti ove njegove kasetu sa starim pesmama s prvog i drugog albuma kao ja bi tu ovo ovako. I Gabriel tad bio u svojoj onoj fazi obrijan do glave, dobro sad je obrijan do glave iz drugih razloga i kao kaže sve vreme ako čuta, kao bio je malo nekomunikativnoj fazi. Kaže, kad meni to Bata uvijek pričao, kaže, mislim da sam previše pričao, da mu zato nisam bio simpatičan, ono kao suviše informacija za njega. I onda je kao se, aha, kao ja, lepo, dobro.
Dobro, evo ja imam neke nove pesme, znaš. Imam neke Ebrujmu sviru, pesme s trećeg albuma, ono kao, te, kaže, bata svira ko ti, znaš, a to svira ko ja, to znači, ono, palcem basa. na badanjaku, trozvuka gore. Ali kao to su bile pesme tipa Biko i znaš, ono, već šta imao na tom albumu Games Without Frontiers. No, Argent je imao tu radnju, njegov bubnjar kaže, sad ću ja da napravim radnju s bubnjima. Znaš, mi se zaletimo u tu radnju i posle ne znam koliko od drugih radnju u kojima nije našao ništa, naš bubnjar bata nađe tu komplet neki perl bubnja koji, ono, zaljubio se u njega odmah, kao, ja, to je to, pakuj, nosimo. Aha, bio sklopjen bubanj tu u radnji i on ga je probao na licu mesta. Mislim da je bio polovan, da, bubanj, ali ono, zazvučao fenomenalno i kao, on ga malo svirao i kao, man nije ga svirao 5 minuta, kao, ljudi, ovo, to je to što mi kao super pakuj. Kad, evo ti ovih, kaže, imamo problem. Kakav problem? Pa kao, imamo, fale 2 kofera. Kao, možete vi to bez, kako da u avion da idemo bez 2 kofera i to, ono, znaš, veliki za floor tom i za gvožđe, kao, nemaju kofera. Ja, panika, bla, bla, sad kao natezanje neko. Kad dolazi gazda, taj bubnjara Argenta, Bob Hendrit, i kao, šta je problem? Pa kao, momci iz Jugoslavije, ono, kupuju bubnjeve, nemamo kofere. Šta je problem? Dajte im moje kofere. Znaš, i kao, može. I dana, sad, neki žuti koferi, 2 crna, na kojima piše, znaš kako ono piše, bendovi, vidio si ovog puta, ono, znaš, ona slova, Argent. Znaš, Argent. I sad, ne možeš da veruješ, ono, vraćamo se, kreću svirke, znaš, mi smo kao... Kad se raspakujete, kad sredete disku opremu. Ali mi smo novotalasni bend, razumeš? Mi smo kao novi talas, a kao, jeli, kako vi ste novi talas, a ovaj bubnjar se loži na Argent, ono, znaš, to je ono bio simforok, to je kao, ne. I sad ti mu kažeš istinu, i kaže, da, važi, jeste. Jeste, važi. Čovječe, kako je to, kako je to vreme bilo? I bila je ta čuvena priča o menjanju novaca, isto jugoslovenskih dinara tada, kao, naš, odeš jugoslovenski dinar ima u London i tamo zameniš pare. Da. Naš, potpuno sumano to. Ali s druge strane... Da, mada ti zvanični kursevi nikad nisu bili naročito dobri. Ne sjećam se, ja smo mi baš nosili dinare da menjamo. Kupiš ti devize ovde na crno pa nosiš. Okej. Ali u isto vreme, koja je to godina, čovječe? To je... Kraj 70. Kraj 70. Da, kasnije počinješ da pišeš za rock. Da, to je 82. To je rock 82. Rock 82. Kad si se ti rodio. Tako je to. Taci. Počnem da pišem i nešto ranije, te upravo posle tog puta u London, gde smo gledali naravno neke svirke, onda me neko upoznao sa Pecom Popovićem koji je kao, pa ajde napiši neki tekst o tome. Ja napišem i on i tako. Da, i tu sad počne moja druga karijera. I to pisanje zapravo zaista važno, jer je ono doprinalo tom delu kreiranja industrije koji sada nedostaje, između ostalog. Dakle, mi trenutno imamo, imaš izvođača, autora, imaš publiku i sad oni to sad kače na net i sad ti imaš kako ćeš, da ćeš to promoviš, kreiraš neku publiku na društvenim mrežama i šta ti ja znam. Ali ono što nedostaje jeste, između ostalog, muzička kritika. Da, autoritativna veza između publike i izvođača, neko ko može da neke smernice, mislim, su ljudi prestali da veruju. Tako je. Znaš, to je jedna od jako bitnih stvari. Šta ti meni soliš pamet, znam ja bolje. Tako da, ta kritika se malo doživjela jednu vrstu distorzije. Ja nikad nisam volio da mene nazivaju kritičarem, jer nikad nisam ni bio. Nikad nisam nikoga kritikovao. Da. Ja sam uvek želeo da budem propagator muzike. Da, ti si imao te fenomenološki pristup više uvek, znaš, jer to je bilo ipak i vreme, ja uzao sam ovih 45 obrtaja malo da listam, znaš, da se podsjetim, jebiga, nisam ih 20 godina listao, znaš. Ali i zanimljivo je, znaš, ti sad počinješ sa ovim... kako se zove? Robertom Johnson, završavaš tamo onega sa Radioheadom. Radioheadom, inače, to je sad jedan vrlo zanimljiv skupstvo, jedan zanimljiv opseg i izbor, pre svega. I opet, on je vrlo zanimljiv, na primjer, nekome ko, ajde sad, s jedne strane, možda ulazi u svet upoznavanja muzičke kulture nekom širnom značenju, pa onda kao to može da ima određenu vrednost, ali to ipak i vreme kada internet nije bio rasprostranjen na nivou na kojem je bio, kada informacije nisu bile tako lako dostupne, nije postao internet u vreme kad sam ja čitao to 2007. postao internet, znaš, ali opet nije još uvek bio ovo što je sada.
Da, i zanimljivo je kako ljudi vole kad, ne, nekako, te, ta, kao što je radio nezamenjiv. Znaš, i pa evo, ovo je radio da. U suštini. Kao što je radio nezamenjiv, su, knjige su nezamenjive. Znaš, ljudi vole da, da čitaju. E, recimo, šta je meni bio fenomen, ja sam, prva knjiga koju sam preveo je bila autobiografija Erika Claptona. I sad tu, tu se pojavi kod mene vrlo brzo dilema šta da radim sa nekim stvarima koje su za njega ono aksijom, znači da, koje on zna da kao, aha, svi znaju, to je opšta stvar, opšte poznato, kao Howling Wolf. Okay, on kaže ha, baciti ime u tekstu Howling Wolfa i kao očekuje da svi znaju ko je Howling Wolf. A ja kažem, čekaj, deo ljudi koji će čitati ovu knjigu na srpskom, možda čak i veći deo ljudi, možda ne zna ko je Howling Wolf. I onda ja krenem da stavljam te svoje fusnote. Da, da. I bio sam u velikom strahu da li, da li, jer mene kad sam čitao, nekad nerviraju strašno fusnote, kao šta sad ti hoćeš. Ovaj, međutim, ispostavi se po nekim reakcijama koje sam dobio posle, ovaj, posle izlaska te knjige i ostalom što mi je obezbedilo narednih 15 da prevodim za, za Lagunu, ovaj, da, da je to ljudima negde bilo značajno, da im je bilo, kao lakše im je da da kao pogledaju fusnotu nego da sad kopaju po internetu da, da traže o čemu se radi i to mi je bilo, bilo baš onako jedno veliko hrabrenje za, za, taj, za, za tu vrstu posla, a nekad su ljudi jednostavno i lenji, znaš. Da, ja, ja, to je danas sve više. Ja, ja ne mogu da verim, znaš, u nekim prevodima nekih knjiga koje nisam ja radio. Aha. Nalazim takve greške da, da, znaš, ono, kao najuobičajnije, recimo, ako pričaju o tom vremenu, postoji pevačica Cass, Cassandra, je, naravno, Cass Elliot, članica grupe Mamas and Papas. Mislim, sam našao jedno 3 ili 4 biografije raznih, te, ajde, nije važno kojih, ovaj, te, te prevodilac kaže, ona se tad družila sa Cassom Elliotom. Da, znaš, da, ono, da, kao, da. Pa, kao stisni dugme na Wikipediji i vidi da li je muško ili žensko. Ha, znači, znači, govoriš ono bukvalno o novim prevodima. Pa novim prevodima, da, kao, aman, toliko se potrudi. Da, zašto? Da, da. Ja mislim, zato ljudi negde su volili moje, moje ove prevode, gde su i kroz prevod, ali možda i upravo kroz te fusnote, imali utisak, odnosno imaju utisak da su u sigurnim rukama. E sad, znači, ali, to prevodi neko ko zna o čemu se radi. Da, ali tu postoji jedna stvar o kojoj se prenebregava često. Značaj prevoditeljskog posla. Jeste. Da, dakle, prevodilac, ajde počnemo, na primjer, od jedne od najtežih stvari za prevođenje, možda poezije. Prevedi poeziju na svoj jezik. Znači, to je kreiranje novog umetničkog dela. Totalno. To je kreiranje novog umetničkog dela. Dakle, prevodilac tu ima skoro pa jednaku važnost kao ja se, i sam ja se autor ne bi, koje... Da. Ja se ne bi usudio da radim poeziju, kao što se ne bi usudio da radim prevode sa srpskog na engleski. Mislim da je, da je to moraju da rade ljudi koji su školovani, koji su engleski jezik proučavali onako ozbiljno, ovaj, da li fakultetski ili kako, mislim, da, vratni fakultetski. Ali isto tako... Ali kad prevodiš sa engleskog na srpski, bitno je da znaš o čemu se radi, da znaš jezik dobro, dovoljno dobro, ja ga, hvala Bogu, ja, nadam se, znam dovoljno dobro, i da poznaš terminologiju. Znači, jer nekad je terminologija ovih naših knjiga, ovih o rock muzičarima, potpuno ume da zavara nekoga koji je klasičan prevodilac i da, da mu, ovaj, da, da mu stvori drugačiju sliku. Na primjer, u knjizi, knjiga o Bruce Springsteenu, on u jednom trenutku priča o čoveku koji je, radi house sound. House sound, ti znaš verovatno isto, je onaj, znači, koji radi ton za publiku. To se, da, zove house, bez obzira da li je ton na, na stadionu ili u, u hali ili u malom prostoru, onaj koji sedi za miksetom je čovjek koji radi house sound. Da. U prevodu na jedan od bliskih jezika, znači, ne u mom prevodu, je to bio čovjek koji je njemu namestio ozvučenje kod kuće. Razumeš? Znači, to je jednostavno ta logika koju moraš da znaš. To je se zove i foh, jel tako, front of house. Ne, tako, front of house. Ne samo, moraš da znaš ne samo sleng, koji, ono, opet postoji rečnici slenga koji ne bi trebao bude problem, nego moraš da znaš baš terminologiju, muzičku, da bi sve bilo... A da ne govorimo o kulturnim, subkulturnim, odnosno podkulturnim, ono, asocijacijama, znači, ti moraš da znaš celu jednu scenu, celu jedno, duh vremena, društva, tako je, ključna tom, druga imena. U istom tom prevodu... Sve asocijativne nizove, ovaj, koje postoje. Springsteen priča o svom prvom snimanju i kaže, Big Man was there.
I sad na tom prevodu nama, ovi susedni, u našoj susednoj državi se to pojavio kao, tu je bio i glavni gazda kompanije. Mm. Ali big man je Clarence Clemons, saksofonista, razumiješ, da, to je, da, da, to je moraš da znaš kontekst, moraš da znaš ikonografiju toga što... Jeste, ali isto tako, ono što se često dešalo, to su kod nas na fakultetu govorili, kaže, kad recimo prevodi se iz drugog jezika, kaže zašto ne uzimaju, pošto su mislili na književnosti, a ono su bili jezici, onda su se zabavali, tako i govorili, kaže zašto uzimaju ljude sa književnosti da prevode, a ne ove sa jezika. Kaže zašto nauče strani jezik, ali ne svoj dovoljno. Tako je. Znači, imaš i toga da ljudi znaju engleski odlično, ili koji god iz kog jezika preveze, ali ne i maternji dovoljno dobro prevedu. Da, ja kad pričam o svojoj kvalifikovanosti za prevod, vjerojatno u želji da se branim od potencijalnih napada, mada ih nikad nisam doživio. Očekivao sam ih, ali to je neki svet koji poštuje rezultat i koji ono prosto nisu nalazili razloga da me napadu s te strane, tako nikad nisam bio napadnut od pravih prevodioca, profesionalnih za to, ali ono što me kvalifikovalo za taj posao osim poznavanja muzičke ikonografije je u stvari taj odnos prema svom jeziku. Znači, te decenije pisanja i to pisanja upravo u kontekstu na koji se odnosi i literatura kojom se bavim kada prevodim, to je ta kvalifikacija, to je odnos prema sopstvenom jeziku i da te stvari koje radiš, da ih preneseš na naš jezik na što pitki način, da bude to što normalno. A sad ja da ne bude, ono, da dodam na to još nešto. Hvala ipak, da, tako je. Zato što opet, i da bi mogao to na sopstvenom jeziku, maternjem jeziku da preneseš, ti opet moraš da razumeš ne samo duh vremena, okay, u kojem se nalaziš i tog, nego da razumeš i tu ikonografiju i taj kulturni kontekst onoga čemu pišeš na jeziku na koji prevodiš. Dakle, ti moraš s jedne strane da imaš, da razumeš i šta i koja je terminologija koja se koristi na rock sceni, na primjer, kako god ovde, i da razumeš kontekst kako će to da bude, jer ti imaš tu negde i dve vrste publike otprilike, šta god da radiš, imaš core publiku, to su ljudi koji, na primjer, znaju sve o tome i imaju užasno visok standard onoga što će da dobiju tu između dve korice i bit će onako baš temeljni u svojim ono, kritikama. Analizi, da, kritikama. Moraš njih da zadovoljiš, a onda istovremeno imaš i komercijalnu publiku, odnosno onaj širi deo publike kojima šta god daš da bit će im novo, ali opet moraš da zadovoljiš standarde i da budeš precizan i tako dalje. Ja uvek se obraćam ovim kor, a gledam... Razumevaš idealno čitao, to tako kažeš. Ali tako je, tako. I, jedna od glavnih stvari kada je pisanje u pitanju, a ja mislim se to odnosi na muziku, samo što se u muzici vrlo redko, ne redko, ali nedovoljno koristiti, moraš da poštuješ svoju publiku, nemoj podcenjivati. To je jedna od osnovnih lekcija koje govore ljudi koji se bave predavanjem kreativnog pisanja na univerzitetima gde to postoji, je nikad ne podcenjuj svog čitaoca. Znači, nemoj da mu daješ previše informacija, kao sad, kao neće me shvatiti. Da, pa to je to. To ono kaže, podrazumevaš negde da u rukama će tu knjigu držati nekakav, po znacima navoda, idealan čitalac. Tako, i onda... Sa velikim č. Znači, neko ko ume da čita. I ti se njemu obraćaš, a sad, ako to dotakne širu publiku, to je neka magija na koju mi nemamo uticaja i po 14. put da ponovim ovom razgovoru, računovodstveni problem. Da, ali s druge strane, i sada neko će reći da je to onaj deo obsesivnog o kojem smo govorili nešto malo pre, nešto ranije, ali istovremeno to je nešto što takođe možda prevedeš i u nešto što je strast. Znači, znaš, moraš da budeš zaljubljen, da voliš to što radiš, da bi posvetio tu vrstu pažnje. Pa to je moja najveća sreća, ako se ne marimo neke privatnu sreću koju porodica nosi sa sobom. Porodica, tako je. Je upravo to što evo, imam 64 i po godine i čitav život se bavim stvarima za koje imam strast, za koje me onako baš pokreću. I znaš, sad nekad uradiš nešto dobro, nekad se to što radiš nekome sviđa, nekad se ne sviđa, ej, ali ja se dobro osjećam radeći to. Mm. I to je ono što mi je sreće. Sad kad pokušaš da sklopiš cijel taj mozaik, dakle, putuje se u London, svira se po tim igrankama u selima, vežba se
ono, mora da se vežba i te pesme, mora se kreira, mora se stvori vreme za kreiranje tih, tih autorskih numera. Mi smo Bulevar, mi smo vežbali po 6 sati dnevno. Svakog i, dana? Da, to je nenormalno bilo. To je ono, znaš, mi smo baš onako bili bend koji je svirao, imali smo ogroman repertoar. Pa to se vratimo na to, mi smo Čorbi bili kao predgrupa i zagrupa. Okay. Svirali smo 45 minuta pre njih, onda oni odsviraju svoje, imali su sati 15 ono, materijal, znači dva singla, ali od kojih je drugi bio i na albumu, album, i svirali su Jumpin' Jack Flash i Letter. Ovaj, wow. To su bile dve strane stvari koje svirali, a onda, i onda oni to završe i onda mi nastavljamo i sviramo igranku dalje za omladince, ovaj, do kraja. Tako možda mi svirali ono 40 kao to strane hitova, i ali smo usput radili svoje pesme. Tako da, tako da, znači to 6 sati dnevno svakog dana. Mogu sad, da, 6 sati. Da, nema veze, ali to ali, svakog dana satima ste tu. Znači sad to je ono... Imali smo 100 za ping pong. Da, znači dođi i odi, ono, znači znaš, doći, otići, svirati, vežbati, praviti autorske numere, skidati ono strane numere, onda pisati, kad znaš, jelite, i pisati za rock magazin, a opet s druge strane kupovati te ploče, slušati te ploče, čitati te magazine, ne, saznavati ja informacije na sve strane, da. To ti kažem, znaš, a onda sviraš i sa drugim bendovima istovremeno, i onda se čovjek pita, vrati, koliki je to ono, procenat tvog života, znaš, ko uzimali tvog vremena uopšte u svemu tome, znaš, i sada ta vrst... ne sviraš, ne vežbaš 6 sati dnevno stalno, nego onih to, dok nismo krenuli na svirke, kad smo krenuli na svirke, onda su probe jednom nedeljno, sad sa mojim bendom, ono, ako ima neka svirka, onda se okupimo jednom da se dogovorimo šta ćemo. Znaš, to šta ima, probamo više. Ono, a dobro, da. Probali smo kad smo bili mali. Ali to je jedna od onih stvari, znaš, kad govorimo o ljudima koji posreduju između autora i publike, u bilo kom delu tog naš biznisa, računovodstvenog dela. Mm-hmm. Čim imaš računovodstvene delove od tržišne, ali imaš i sad te ljude koji pišu o muzici. Ovaj, nije samo da je ljudima to poslalo nevažno, nego ne postoje ljudi tog kalibra koji bi mogli da pišu moje. Znači, ljudi koji svojim imenom i prezimenom nose određenu vrstu autoriteta da pišu. Krug. To je začarani krug, znaš, jednostavno. Nikad ih nije ni bilo puno. Da. Ali nekako generacijski uvijek postoje barem neko. Mm-hmm. Znaš, i čini mi se da to sad nestalo poslije vreme. Znaš, ne znam da li postoji sad neki, pojavljuju se, vidim ja tu i tamo po društvenim mrežama, nekim statusima, pa kroz neke kao pokušaj recenzija, kroz neke sajtove, ovo ono, ima nečeg, ima tu nečeg, tu i tamo nečeg zanimljivog i bude, znaš, nije sad to nešto, ali nigde nemaš, kažem, imenom i prezimenom neko zvučno ime koje je barem zvučno koliko i bend o kojem govori, na primer. Da, to se promenilo i da, u tom nekom embrionalnoj fazi domaćeg rock'n'rolla, ti ljudi kao što je Peca, ovde Dražen Vrduljak u Zagrebu, Darko Glavan, tamo Nogi Tvrtković u Sarajevu, ne znam, i bio tu Bogica i Anđelko u Novom Sadu, ljudi koji su radili u novinama ili na radiju, su bili ono malte neznačajniji za nas kao publiku od bendova, znaš, jer su ti donosili informacije o stvarima iz sveta, sa svetske scene koje su bile... Tako su i ovdje, da su bili od Slobe Konjovića do... Sloba Konjović, čoveče, pa to su... Znaš, ono što je bio za prethodnu generaciju Radio Luksemburg, ono, znaš, ono kad ja radim knjigu Kitaričaca i ono, znaš, to je to. I vidiš njega u istom položaju, ono, kao u krevetu, kako sluša radio, s tim što on hvata Radio Luksemburga, ja sam slušao one emisije Slobe Konjovića, znaš, ono, iza ponoći, vibracije, onda kao da ne čuju roditelji, da znaš, ono, sutra ujutro se ide u školu, ali kao, ja hoću da čujem šta Sloba pušta. To je ta strast prema muzici. I kažem ti, ne, nama je to bilo važno. Ne možda, menja se to, menja se generacijski odnos prema tome. Internet negde je postao... tako mediji koji je svojom haotičnošću preuzeo tu funkciju. Znaš, ono što je u stvari osvojilo, čini mi se, svet kada je rock muzika u pitanju tih 60-ih godina, je bilo to što je to nešto što se otrglo kontroli. I što je i to instinktivno mladi ljudi su negde videli da svi zajedno, ti bendovi i publika, bez obzira na te priče Beatles, tamo se, ono, ne, ali oni su svi zajedno bili deo nečega što se u jednom trenutku otrglo kontroli. I to je, i sad ti ćeš čuti mnogo priča o tome, kao, ne, oni njih su projektovali, oni disim,
to su budalaštine, to su ovi sledbenici. Oni, te organizacije koje se predstavljaju da vladaju našim životima, u stvari obično prate ono, se taj kaže, aha, ne, mi smo to uradili. Znaš, kao što su teorije zavere, većinu teorije zavere su smislili ovi koji su napravili ovih nekoliko pravih zavera, znaš, samo da bi gomilom džubreta zatrpali. Ali zanimljivo je koliko se iz druge strane industrija promenila, čini mi se sad kada uđeš na 10 najprodavanijih albuma svih vremena, nema Beatlesa. Da, ali su oni dalje na prvom mestu. Možda. Ne, i po prodaji na prvom mestu kad se sve sabere. Znači, oni dalje imaju najveći broj prodatih nosača zvuka, ali kumulativno svi albumi, znaš. Kod Jacksona imaš Thriller, Bad, već ovo ostalo manje, ali Beatlesi, mislim, zadnji put ja kad sam gledao, bilo je nedavno, oni su i dalje na prvom mestu kao najprodavaniji izvođač. Ajde Google, evo sad će Mare da Google all time najprodavaniji album, 10 najprodavanijih albuma. Ne, albumi nema ih u prvih 10. Nema sigurno, da. Prvih 10, sad ću ti reći. Aha, misliš artist kao izvođač ukupnosti. Ajde, top 10 najprodavanijih izvođača. Šta ćemo, izvođače. Ove albume mogu ti kažem. Albume sam skoro nešto vidio sam da ih nema i bio sam baš iznenađen. Da, to je Thriller, to je AC/DC, Back in Black, Eaglesi, Greatest Hits. Yeah, da. Što bi rekao Big Lebowski, I hate the fucking Eagles, man. Da. Šta kaže Mare? Dok Mare nađe, ti si nastavio, pomenuli smo negde na početku, ne znam nija kad, ipak sa svojim radijskim projektom. Ono, juče kad smo počeli emisiju. radijskim projektom, sinoć ti je bilo. Dao si mi vodu, daj nešto da pojedem. Evo ti još vode. Jesi li se naspavao? Pošto, koliko ti traje? Kad si završio sinoć? Beograd na lebu i vodi. Kad si završio sinoć na 20 minuta? U dva. U dva? Da. I onda si došao kući, odspavao? Onako, relativno odspavao. Znaš, zanimljivo je da te neke stvari koje radiš, naročito svirke, naročito da nastupi, ne mogu da spavam posle, znaš, taj udarac adrenalina koji i dalje postoji kod mene u komunikaciji sa publikom je takav da jedva mogu posle da spavam. A donekle to se odnosi na radijsku emisiju i tu postoji, znaš, taj neki odnos, izvlačiš iz sebe, nešto pokušaš da zabaviš ljude nekim pričama. Nešto je ležernije kad mi dođu gosti. Da. Onda to ipak malo se podeli taj odnos, ali u svakom slučaju došao sam kući u 2:30, da li sam baš zaspao, ne bih rekao. Da, ali to radiš, čoveče, već ono kontinuirano, znači ja sam to je tri i po godine. Tri i po godine, znaš, to nije malo, jebote. To je haos, to je bilo za vreme korone. Sećam se, sreli smo se ti i ja kad si mi rekao počeo sam da radim emisiju na radiju. Između ponedjeljka i utorka. Tako je, da. Odnosno ponedjeljkom u ponoć, kada je ponedjeljak gotov. Tako je, početak utorka u stvari. Tako se zove emisija. Ode ponedjeljak, da, izvin. Sve za malo nekako pogađam. Tu si negde. Tu sam negde, sve za malo. Stativa, stalno si na stativi. Da, to je bio jako interesantan moment. Mi smo tamo bili u nekom zaletu i objavili album koji sam baš bi zadao. Imali dosta svirki, band, to mi je uvijek značajno, znaš, kad imam te veće nastupe sa bandom. I onda je došla korona, kod jednom sve otkazano, daš, i posle par meseci dobijem poziv sa 202-ke, koji bi radio ti emisiju. Mislim, treba da pometem nešto po kući ako treba, daj, da se radi šta god, ne. Znaš. Tako da, i to je bilo, rekao, ajde, super, neka bude par meseci, da se preživi. Međutim, evo, nekako dobro su ljudi reagovali na tu vrstu. Upravo što si malo pričao, prilično su radio stanice, ljudi vole radio, ali radio stanice su postale formatizovane, vrte se te playliste neke, i onda emisija u kojoj vidiš da neko smislio neki niz od 20 pesama koje želi da ti pusti i još ti nešto priča, kao je ovde svirao Pera, ovde Žika, ovde Mika, bude to ljudima interesantno, tako da su dosta dobre reakcije bile na tu emisiju, ostalo. Pazi, ali to mi je neverovatna stvar, kad smo radili zajedno na Metropolisu, mi smo redovno pravili te liste, znači najnormalnija, najjeftinija, najbanalnija, ali najjednostavnija stvar koju si mogao da uradiš, je da sedneš, da sastaviš listu za sat vremena muzike i da onda sedneš još ne znam koliko i napišeš za svaku pesmu. Tako je.
nekakvu najavu, jer je to je bio minimum minimuma, to je ono bila linija manjeg otpora, to je bila najjednostavnija stvar koju si mogao da uradiš, jeste da se potrudiš da sastaviš nekakvu smislenu listu i onda poslušaš malo da se to organski lepo vezuje i da smisliš kako, da imaš nekada i tematski emisiju i šta ti ja znam, ima taj, ja to pomenjam s vremena na vreme, ima taj Theme Time Radio Hour with your host Bob Dylan. Bob Dylan, da, to je bio moj uzor za emisiju, ali onda su me sprečili da to radim, pošto ima neka druga emisija, 200 vojci koja tako ima neke teme, mada ono, Dylanove emisije. Ali vidiš, to je zanimljivo. Jako mnogo ima muzičara u svetu koji imaju svoje radio emisije. Dylan je onako najčuveniji među njima, ali ima radio emisiju, ima i Ron Wood, ima Alice Cooper, ima svoju emisiju. Mislim da Brian Johnson, iz AC/DC, da ima. Vidio sam neke njegove dokumentarne razgovore na YouTube-u sa on je Jordi, znaš, on je iz Newcastle-a. I onda sad oni tu imaju tu svoju sektu iz Newcastle-a i onda su mu razgovori samo nisu sa Londoncima. Sa Newcastle-ovcima. Sa Newcastle, to je Sting, znaš, to je Mark Knopfler, znaš, ta ekipa. Bio mu i Robert Plant, da, to je zanimljivo. Znaš, on je iz Birmingham, ali to... Samo da nije London. Samo da nije London. Samo da nije London, da. E, i to je nekada bilo, i sad kao i za nas, ono, pošto je bila inflacija toga, kao kad vidiš tako neke autorske liste, bilo ti je kao, opet neka lista, sad čekaš neku emisiju, ono, što opet neka lista. A sada... da naletiš na autorsku listu tog tipa, ono, zlato ko da si pronašao. Tako, mi smo pravili stalno autorski list. Stalno, non stop. I to, ono, nismo, znaš, nije bilo da sam ja kao sad urednik, pa ću ja sastavljam liste, nego si imao ti svoje liste. Tukli smo sebe za tim kompjuterom da sednemo da napravimo listu. Tako je, tako je. To je bio ono, svako čeka svoj red da napravi svoju listu i onda čekaš svojih sat vremena da ide tvoji spotovi u tom trenutku ili šta god, ali to je bilo ono. To je bilo zanimljivo. Ide spot koji sam ja izabrao. Da, na Metropolisu, oni su mene angažovali, ja mislim da je jedna od njihovih ideja bila upravo ta, evo, da se vratimo na početak razgovora, pa možemo da ga privedemo i kraju. Tako je, može, sa jednom anegdotom na kraju, da. Mislim da im ideja bila upravo ta što si rekao, kao, aha, sad muzički urednik Dejan Cukić, sad su oni mislili da će to da bude sad neka pop muzika, da će odjednom da bude, ono, George Michael i ne znam, ko je već tad bio, ono, pop zvezda koja se puštala, a ja sam opet doživao Metropolis kao jednu fenomenalnu mladu televiziju sa divnom energijom koja pruža šansu nekim stvarima koje nigde drugo nemaš da vidiš. Jer kao tad su već puštali MTV kod nas. Bio MTV Adria ili bio ili nije. Ne, MTV Adria, ja sam posle otišao MTV Adria. Da. Ali sve jedno puštao se MTV. Ali tad MTV, kad sam ja otišao njega, je već postao onaj formatizovan, 40 istih pesama za uvek u krug, čao. I ovo ti kažem, ljudi tako su imali te pesme. I onda ja sam bio pozvan, čekaj, puštamo ove, kao prvo naše bendove, mlade koji donesu ono, znaš, dođu ujutru, sećaš se, ono, beta kaseticama i kao, evo, mi imamo novi spot. Znaš, meni je to bilo zadovoljstvo. Znate, tako sam upoznao Sergeja Četkovića, on je tako donosio beta kasete sa svojim spotovima, isto išao čovjek. Pa jeste, da, znači nije bilo vezano stilski, nego kao daj neki mladi ljudi nešto prave, daj da im damo priliku, tako da, eto, to je bilo onako, imao sam pritiske. Jeste, pazi. Kad mi je bilo dosta tih pritiske, onda sam mi rekao, ajde, za gro tih bendova, sa Metropolisa, jer je to jedina verzija spota koju oni imaju sačuvano. Tako je. To zahvaljujući Aleksandru Zecu, ono, da pozdravimo Zeku. Zeka Panker je to sve sačuvao, ono, videokod, kako mu se već zove. Svaka mu čast na tome i učinio ogroman arhivski posao za... Meni se čuvao gomilu spotova koje ne bih imao da nije bilo. Gomili bendova ne bi imali to svoje da nije bilo Aleksandra Zeca. Tako je. Ali isto tako, ono što se meni dopalo, evo da kad već pravimo pun krug u razgovoru, jeste u tome što ajde sad upoznao sam nekoga, kao ljudima jasno iz razgovora, nekog koji je strahovito energičan, veseo, pozitivan duhom, onako čak i hiperaktivan, vrlo često, znaš, i jako vedar i dobra i dobronamerna osoba i to mi je strašno prijalo. Pored toga neko ko zaista iskreno voli muziku i razume se u muziku, što je onda
činilo razgovore inspirativnim i vrlo često edukativnim, jer ja kao klinac napaljen sa 22-23 godine, šta ja znam, znaš, ono, i onda mi ti otkriješ na neki način neki novi ugao posmatranja onoga što ja već volim. Da. Ili da, vidiš to što kao svirujka, znaš da je koji je to originalno sample, znaš, to je sample koje pesme originalno, slušaju ovo, ujebote, ja sam mislio da su oni prvi to smislili, je zapravo otkrivaju rupu na saksiji, znaš, i tako dalje. Ovaj, ali jedna stvar koju sam otkrio kasnije u vezi sa tobom jeste da, da si nikad nisi sebe previše ozbiljno shvatao. Istina. Naš, nisi to nikad, je malo problem. Naš, da. Nisi nikad previše ozbiljno sebe shvatao. U Srbiji su najbolje prolaze ovo što kažu, ja sam najbolji. Mislim, ovaj koncert koji sam sad održao, to je, to nikad ne vidim. I umeš da budeš i autoironičan i da se zajebavaš na sobstveni... To mi je najveći problem. Da se zajebavaš na sobstveni račun i nekako, ovaj, i to si i dokazao jednom prilikom kada smo snimali novogodišnji program. Znam na što budu. No fucking... Čeljad. Tako je. To mi se obilo glavu onoliko kao, znaš, koji je ludi zec, valjda to stavio na neko, neko stavio. Nije bilo u to vreme YouTube-a, kad smo to radili. YouTube se pojavio 2005. godine i pa nešto, jedno od prvih, ono, mislim, jedno od prvih domaćih videa fazo na YouTube-u je bilo to. Zeka je samo počela stavlja sve na YouTube-u u jednom trenutku. Katastrofa. Ne, ali tu treba ljudima dati kontekst. Ono, ja i Zaklana Čeljad, jer je bila ideja... Treba tog... zapravo ljudima dati kontekst šta je Zaklana Čeljad. Tako je, da. To je ben, ja i dalje ne znam ko je to. Da, da. Okay. Ja i dalje ne znam ko su ti ljudi, ti vidim da smeškaš da znaš. Ja znam neke, da. Da, da, dobro. Ili čak sam načeo da je to jedan čovjek, ali da, nije važno. Uglavnom, ovaj, to je bilo onako smešno, kao jedna od tih stvari koje ti stignu i onda kao pustiš ono, drobeću te kičmu, drobelicom za kičmu. Da, da, da. Znaš, ono, mi smo plakali od smeha, da. Kao wow, kao super. I onda su onda imali tu pesmu, Miko... Mi smo pravili... A da, onda ideja za novogodišnji program je bila da voditelji Metropolisa pevaju na playback neke ovaj, obrade. Tako si ti pevao Michael Jacksona. Tako je, Michael Michael Jackson. Ja sam Michael Jacksona. Ti igru si kao Michael Jackson. Da. Tako je, da. Ja sam bio Michael Jackson. Kesić je bio Đuza Stojljković. Tako je, Devojko mala. Da, jeste. Nada je bila ono soba 23. Marine Perazić. Sećam se ti ovo. Pa bio sam urednik. Evo. Da. E, a onda ste krenuli da me prozivate kao, aj ti nešto, kao, pevaj na playback. I ako, čekaj, ja pevam na playback svoje pesme. Tuđe. Da, tad već nisam ni svojeg teo na playback. I ono, svi ste bi u fazonu, ajde nekog George Michael, Elton John, ajde Beatles-e, ovo ono. I onda sam bio u fazonu, pošto ste bili stvarno dosadni i uporni, ja sam rekao, okej, ja ću da otpevam na playback nešto, Zaklonu Čeljad. Da. Miko Piško. Pičko. To je Milan montirao, je li? Milan montirao. Da. Milan, ne. Ili Balša. Balša. I onda Balša, si uradio... Da. Ali taj zapravo, cijela ta stvar je trebala bude samo skeč za novogodišnju tako emisiju. Je, tako to nije nikad trebalo završiti na YouTube-u. Tako je. Ali je završilo na YouTube-u. Da, i onda pljuvka kao omazno je pesmu od Zaklone Čeljadi. Da. Oh, man. Nisam. A to je bio samo skeč. To je bio skeč i zezanje na sopstveni račun. Da, jer, da. Ovaj, jer tu sam ja u tri uloge. Kao ja kao gledam sebe, svoj nešto, nebo jedino, zna, da. I kao uživam kao tome, onda se pojavljuje đavo koji sam opet ja i koji kaže Miko. Da, dobro je to bilo. Dobro. A bilo je smešno, da. Dobro je to bilo. To je bila jedna od najboljih stvari koje smo radili tamo. Ako mene pitaš. Pravili smo puno gluposti tamo, ali ta je bila vrhunska. Da. E, bilo je smešno. E, Dejane, hvala ti puno. Hvala tebi. Hvala ti puno. Stigli smo do kraja. Dobro. Ćao. Hmm.